Dobar dan. Gledajte emisiju Posle ručka, koja je petkom za našu dušu. I evo zašto kažem za našu dušu. Zato što je danas crni petak. Osim tog ružnog naziva koji baš ne priliči ni našem jeziku ni našem narodu, zbog nekih lažnih popusta, svi su pohrlili da nahrane sebi dušu sa šnalom, majicom, haljinom, uopšte nije važno čime, i misle da su tako sebi kupili nešto. Jedan od boljih tekstova koje sam pročitala u poslednje vreme je komplikovan, psihijatrijski, koji govori o tome koliko to zadovoljstvo nove suknje ili zaista nije važno čega i za muškarce, možda nekog telefona, koliko to kratko utiče na našu psihu i popravlja raspoloženje, a koliko posle toga ide jedan loš, težak osjećaj zbog troška koji smo napravili, a koji nam nije definitivno trebao. Kada se radi nešto za sebe, radi se iz potpuno drugačijeg ugla i rade se potpuno drugačije stvari. Zato je sa nama Jelena Savić, manuelni terapeut. Jelena, dobar dan. Dobar dan. Vi umjesto kao sve žene sada da stojite u redu, da se gurate sa tri ofingera, da nešto isprobavate, vi tako smireno došli kod nas. Čime se vi to bavite pa vam daje takav spokoj? Ja radim masažu prvog vratnog pršljena. To u narodu se zove nameštanje atlasa, iako se ne radi ni o kakvom nameštanju, nego o jednoj masaži. Izmasiraju se određene tačke u potiljku, pre toga se uradi masaža vratnog dela i ramenog pojasa da se opuste mišići i onda tek pristupamo tom tretmanu. I kada se uradi ta masaža, sve dođe na svoje mesto. Jednostavno, mozak bolje funkcioniše jer dobija više krvnih, nervnih i energetskih struja. Bolje funkcioniše celo telo. Čovek se preporodi. Gde ste upoznali i kada ste upoznali Janjeta? Janjeta sam upoznala u Banja Luci, u Univerzumu. To je udruženje za duhovnu, energetsku, prirodnu medicinu. I bila sam na njegovom predavanju baš za svoj rođendan, 3. oktobra. Častila sebe. Da, da, da. O tome pričam danas i o tom crnom petku i onome što ostavlja malo duži trag. I posle predavanja smo se našli sljedećeg dana, radili tretmane, Janje meni, ja njemu i eto, to se meni dopalo što on radi, njemu se dopalo što ja radim. Videli smo na sebi. I to je početak jednog divnog prijateljstva. Tako je, tako je. U jednom momentu u našem razgovoru prije emisije rekla si jednu sjajnu stvar koja je onako, liči na mene i polazim od sebe pa mi se dopala pa ću da je zloupotrebim. Kako je lepo biti skeptičan. Jer onda kada vidiš da nešto ima efekta, to je neoborivo. I ti imaš tu dozu skeptičnosti kao što sam imala i ja. Pošto Janja meni prvo ostavio knjige, bio je neki čovek, ostavio neke knjige i otišao. Pa sam onda ja, tek kad sam stigla da pročitam prvi put, ajde sa tom dozom skepticizma, se čula i videla sa čoveka. Da, pa ja sam otvorena za sve s jedne strane, a s druge strane, što kažete, skeptična. I onda volim da ispitam, da istražim, da posmatram, da vidim reakcije ljudi i onda kad se uverim, volim da vidim i na sebi i volim da me prevuče ta osoba na neki način koja će mi raditi bilo kakav tretman, da steknem poverenje u nju. Ako mi se dopada osoba, čovek, ja ću da se prepustim. Ako mi se ne dopadne, onda neću. Bez obzira koju tehniku. Čak i to malo hrabro. Sa nama je i Janje, Nenad Janjetović, magistar narodne medicine i energoterapeut. Sve to zajedno se stvari samo kaže Janje. Janje naš. Da, najljepše. Samo Janje i gotovo. Janje i gotovo. Onda sam sve. Janje, pre 15 minuta ja u nekom pritisku od posla pričam o crnom petku i Janje potpuno drugom nekim povodom i kaže da ima jednu molitvu. Mogu, Janje, da te zamolim, ako hoćeš? To je više zahvalnost Bogu. Zahvalnost? Da, da. A to nije molitva? Pa i jedno i drugo, više zahvalnost. Dobro, a možemo čuti? Gospode Bože svesadržitelju, jesi na prijestolu svemirskome. Sve to je svjetlo ime Tvoje, nesagledivo je carstvo Tvoje, svemogući je um Tvoj. Ovo je o Tvorcu, sve što nam je dao. U teškoće teške zapadošmo, što zakone prirodne Tvoje zapostavismo. U zakone vještačke zapadošmo, lažnim sjajem umom otupismo, djeci milost, ljubav i istinu brišu, a nasilje muku i nevolju pišu. Bože sveti, Tvorče svemogući, imamo dijelić vjere uma Tvoga,
imamo dijelić milosti i ljubavi Tvoje, da čuvamo zemaljska dijela Tvoja i da služimo carstvu Tvojemu. Amin, amin, amin. E tako, dakle, to je ono što možete da priuštite sebi, čak i ako nemate ni jedan dinar za crni petak. Sa nama je Boban Maksić, travar. Bobane, zdravo. Zdravo. Ja sam sa tobom na ti, neće ti smetati, mnogo si mlađi. Tako je. Ispred tebe je jako dug put. Dakle, ti si jedan od najmlađih travara koji je na nekom ozbiljnom glasu. Ljudi kada čuju i kad se uopšte pročuje da postoji travar, da se nalazi u okolini banje i tako dalje, i kada te vide, ili imaju oni dozu tu skepticizma kada vide koliko si mlad? Pa u suštini desi se nekad na početku da imaju dozu skepticizma, ali čuju, dobar glas se daleko čuje, loši još dalje. I onda u razgovoru ljudi steknu poverenje i ja volim ljudima otvoreno da kažem. Evo recimo prost primer, juče me zvala neka gospođa, dobar dan, ja imam problem s okoštavanjem vratnog dela, ja bi da mi vi pošaljete čaj i kapi. Ja kažem, znate šta gospođo, ja nemam čaj i kapi za to, to smatram da ne može da pomogne, ali ima melem koji možete da mažete. I onda ljudi vole jednostavno iskrenost i onda sva ta skeptičnost posle se izgubi. Ja volim onako otvoreno i iskreno sa ljudima da radim. Jasno kao dan, i zato je stečeno to poverenje. Nema puno priče kod Bobana, kod njega je u principu sve u kapima, u čaju, tačnije u praksi i u delu. Sa nama je doktor Zoran Stojanović, prvi put je sa nama. Doktore, vi ste onkolog, hirurg ortoped. Po svemu sudeći, vi ne bi trebali da gledate u stranu od onoga što vam je dato na fakultetu i što vam je dato u praksi. A sad, ispostavilo se da ste zaista vrlo, vrlo otvoreni prema... Ja sam slušala samo par predavanja, bit ću iskrena. Uglavnom su se ticale ili prirode, govorimo o gljivama, ili o energiji. Koliko su vaše kolege prepadnuti vašim interesovanjima? Pa naprotiv, nije niko prepadnut. Teme zapadne civilizacije postavio je Hipokrat svojom sentencom da priroda leči, a lekar pomaže. Znači, to je suština odgovora ovog. A sama ortopedija, ona je najsličnija, znači, isceliteljskim tehnikama. Ranije, dok nije bila čisto hirurška, bavila se uglavnom repozicijama, znači hiropraktičkim metodom. Znači, sama moja specijalizacija je potekla iz naroda i najsličnija je nekoj narodnoj tehnici. E sad, što se tiče dalje ozbiljnijeg dela ove priče, bio sam u timu profesora Vuka Stambolovića i 14. decembra 2007. institucionalizovali smo integrativnu medicinu. Znači, naša medicina u Srbiji je spoj svih naučno-iskustveno proverenih terapijskih tehnika. Znači, mi tu imamo jedino što niko nije obavešten. Uspeli smo da napravimo, eto, od možda 1000 tehnika, 18 grana. Sad da vam ne nabrajam, energetska medicina, fitoterapija, hiropraktika, levo-desno. Znači, sve ovo što se ovde prisutni bave, to spada, znači, u integrativnu medicinu. E sad, šta je jedini problem tome? Znači, mi smo insistirali da time zvanično licencirano mogu da se bave autohtoni praktikanti. Šta znači to? Znači, onaj ko se bavi isceliteljstvom, i to generacijama, ima takvih. Znam lično iscelitelja 600 godina unazad, svi mu se bave isceliteljstvom. Janje je jedan od tih. Imate ovde Bobana, je li tako? E sad, zašto bi neko, zato što je medicinske struke, mogao da dobije licencu za to, a jedan autohtoni, znači, praktikant ne? Tu je veliki problem. E sad, to vrlo lako može da se reši, da se napravi. Mi smo to i započeli u Cenepiku. Znači, gospođa Jelena nije predstavila matičnu kuću, Centar za razvoj nauke, privrede i kulture, Cenepik. Znači, to je verovatno firma koja ima najviše delatnosti u ovom području. Da ne dužim, da ne pričam. I mi smo hteli da napravimo ANAS, Asocijaciju naturopata Srbije. Naturopata? Da,
znači, onih koji se bave naturopatijom, prirodnom medicinom. Naturopatija znači prirodnom medicinom. Jeste to uradili, pomislili po nek uzoru? Sad ću da vam kažem, da, pa po uzoru, pošto sam dugo radio u Crnoj Gori i tamo sam bio deo tima koji je napravio Institut za prirodnu medicinu, znači Podgorica to ima, Hrvatska ima, svi u okruženju. Hteli smo ovde nešto slično. I naš glavni pokrovitelj, mentor, profesor Ljuba Georgijević, koji je bio i ministar zdravlja, direktor Banjice i tako dalje, koji je imao mnogo veze i je to skoro doveo do kraja. Međutim, desilo se ono najgore, napustio nas je. Eto, i posle toga, zadnjih 2-3 godine, ovo sve kaska u mestu, ja lično neću da ulazim ni u kakvu priču koja nije čisto naučna i čisto zakonska. I čekam opet da, eto, i pozivam sad ovom prilikom, znači i ljude iz vlasti, iz ministarstva, da li privrede, turizma, ekologije, ne mora zdravlje, jer svuda možemo ovo da umetnemo, kao što rade drugi. Recimo, evo samo da napomenem, pošto sve se, nažalost, vrti oko para, sem kod mene. Bečki okrug, godišnji, od prirodne medicine, to je uglavnom banjski turizam, zaradi, zamislite koliko, 50 milijardi evra. Samo Bečki okrug. A pazite, ova zemlja Srbija, ona je rođena za prirodnu medicinu. Ona ima povišenu tu prirodnu, geolekovitu, magnetnu energiju, nehercijalnu energiju, sve ono što je potrebno da bi imali jake terapeute i jak jedan centar za prirodnu medicinu. Eto, to je moja želja. Ali gledajte, u jednom momentu Janja ima svoj pristup i on ima, on kada dođe, on kaže sedi, sedi da te, uvek da nas popravi. I ima jedna tačka koju kad god on dodirne, ne znam kako, ali sa jednim prstom i jednim dodirom on mene celu spakuje. Ovo govorim sa tom mnogo većom nego vašom dozom skepticizma. I to znaju ljudi koji ovde gostuju, znaju ljudi koji gledaju, ali ja njima drugačije, neki nenametljiv, ništa ne... Vi ste tada dobacili da je to naj... Sad ću ja pogrešiti, najjača energetska tačka. Odakle vi to znate? Ja niti nikad ne pitam. On kaže, moja baba, naši preci i tako. A odakle vi to znate? Vi ste onkolog, ortoped. Pa, to je onkologija vezana, znači, za ortopediju u... Sa brati u Afričkom institutu za onkologiju sam, znači, to završio. Da se ne širim, znači, ovo je sad prirodna medicina, da pričamo oko toga. Ja sam profesor prirodne medicine. Znači, profesuru sam uradio na institutu Slavensa na Braču. Registrovani smo u Splitu, radili smo u Braču. Posle smo to preneli u Centar za prirodnu medicinu u Kneginje Zorke broj 5. Centar i danas postoji. A zatim i u Cenepik, zahvaljujući Goranu Simiću, vlasniku i glavnom menadžeru centra. Pa ajde već kad vam pričam o tome da kažem zanimljivu stvar, recimo i tamo sam doktorirao na knjizi Magija, nauka ili praznoverje. Znači, ukoliko bude reći o tome, možemo i to da razgovaramo. Preko 100 knjiga sam napisao, naročito u zadnje vreme, iz oblasti eto, duhovnosti i prirodne medicine. Široko je polje, u Sandžaku sam izučavao magiju. To mi je bilo prvo radno mesto u Novoj Varoši i okolini. Tamo je svaka žena se malte ne bavila magijom. Tako da sam tamo mnogo doznao o tome i... Ako imate nešto konkretnije, da ne proširim mnogo. Ajde, sad ide jedan blok reklama. Kasnije ćemo ući u sve ove detalje o kojima smo govorili do sad. Idemo na reklame i u nastavku. Da li Srbija zaslužuje institut za suplementarnu medicinu ili kako god prirodnu medicinu? I šta je to magija? Da li je to narodna medicina? Govorimo o vrlo konkretnim stvarima, uključujući i masažu i ove janjetove tačke, spoj sa bolestima, Bogom, s lekovite trave, apsolutno sve uključujemo. Zašto se to, pošto ovde nisu danas nadri lekari, danas su sa nama vrlo sve priznate oblasti i onkologije, kiropraktike, sve priznate oblasti koje ne mogu da funkcionišu ukoliko ne sastavimo ono što ja nje pokušala, a to je duh sa telom. Mit Srbije je uspela da nekako implementira neke segmente narodne medicine, među njima jesu određenje
određene vrste masaže ili lekovito bilje, da li je čaj ili sirop ili kapi. I tu već negde je opet onaj zarez, pa čekamo za dalje. Iako ostatak sveta to uveliko ima i ozbiljne institute koji na tome rade i to je nakon završene medicine jedna od vrlo priznatih grana sa ciljem lečenja. Jelena, to što vi radite je negde prihvatljivo. Međutim, ljudi kada vide da vi određenim aparatom dirate neke delove pršljenove ili kičme, svi smatraju da je to ozbiljno, strašno, da to može da ima trajne posljedice. Koliko prvo morate da objašnjavate i opravdavate to čime se bavite? Pa, u suštini, ljudi kad imaju neke tegobe, oni se odluče, iako su u strahu, oni dođu da bi im se rešile te tegobe. Obišli su sve već moguće. A koje su to tegobe? Na prvom mestu sve što je od strane glave i vrata. To su glavobolje, vrtoglavice, bolovi u vratu. Mučnina. Tako je, trnje ruku, zujanje ušima, pa čak i bolovi u kukovima i kolenima mogu biti uzrokovani atlasom koji nije na dobrom mestu. A gde ste vi to naučili? Dakle, mi taj atlas do nedavno nismo ni znali. Nigde stoji, ni čime se bavi. Da, da. Gde ste vi to naučili? Ja sam to naučila u Novom Sadu, kod Gorana Simića, u Cenepiku. Jer ja sam otišla prvo kod njega da mi on uradi tu masažu atlasa. I kad sam videla na sebi da mi je bolje, meni se to dopalo. I onda sam i ja poželela, u stvari. On me je pitao da li bi ja htela to da učim, da ja radim. Ja sam prvo pomislila, pa gde ću ja to da radim sa tim aparatom, da ljude, mislim, da burgijam po vratovima. I to izgledalo strašno. Stvarno mi izgledalo strašno. A sad, posle ovoliko vremena, to meni sad dođe kao igra. Ja se igram, uživam u tome. Kako da vam objasnim? Mogu da zamislim da ljudima stvarno to deluje strašno, jer i meni tako izgledalo. Ali apsolutno, nema nikakve opasnosti. Ne dira se kičma. Rekli ste, ne diram apsolutno kičmu, znači izmasiram mišiće. Mišiće? Da. Meko tkivo? Meko tkivo se masira, a ovu potiljku što se uradi masaža, ona je kratkotrajna, bukvalno minut možda traje. A čovek progleda. Svi prijavljuju da imaju više vazduha u plućima, tera ih nešto da se isprave, osjećaju ovde kao bolji protok energije, nešto im struji, tako prijave. Ovi koji su imali vrtoglavice i glavobolje, njima nestane odmah, smanji im se ili vrtoglavica skroz nestane momentalno. Nekad treba da prođe malo više vremena, jer ta masaža koja se radi daje svoje dugoročne efekte. Nije sad efekt samo sad koji ste imali, nego i kasnije vremenom bude sve bolje i bolje. Mada neka treba da se ponovi. Ono važi kao jednom se uradi, ali to je greška. Ne radi se samo jednom, nego po potrebi. Kao i Janje što radi tretmane više puta i ovo je isto masaža koja se radi. A kod Janjeta svaki put sve manja je, neću kažem reakcija, ali ta bol na određenim tačkama bude blaža. I on ti tačno kaže, onako, tu negde i nastaje ta zabuna i tu mi negde volimo da to zalepimo za nešto nepoznato, za nešto strano. Janje, najčešće se ljudi lome oko dece. Da li da dovedu decu? Međutim, ti imaš taj odnos sa decom, možda, ne možda, nego koliko vidim, možda i bolje sa odraslim ljudima. Koje probleme imaju ta deca i kako može sa decom da se... Ja tebe razumem. Kako te dete razume? Dete razume više nego odrasli. Zašto? Zato su oni anđeli mali. Nemaju predrasuda. Ne znaju o vještačkoj, o medicini ništa. A osjećaju bolje mnogo svoje tijelo, dušu i duh i um i misao nego mi. Mi kažem, djete ne zna ništa. Pa oni znaju. Prvo se boje kreveta za masažu zbog injekcija i pregleda i vakcina i tako dalje. Strahuju od toga. Po prirodnim Božim zakonima. E, kad ja uradim ga prvi put, onda se svađaju ko će prije na krevet od djece. Jedna tvojih knjiga, to su Dječji uzlet i staračka mudrost u službi zdravlja i sreće, ima jedno dete na naslovnoj strani. Sad s ovim novim zakonima gde se deca kriju kao da su neki najgori mogući prizor, zaista kao da su najgori prizor, gde se ne pokazuju ni porodične fotografije da dete ne bi bilo u kadru. Ko je ovaj dečak sa toga? To je curica. Devojčica? Da, devojčica. A vidim Inđušica. Iz Italije. Ko je to? Ona nije, evo koliko je tu, ima 6 godina, nije govorila. I kad je došla kod mene na terapiju, majka je ostala, imala manju bebu još. I u Italiji su rekli, ne možemo ništa. I
kad je došla, bili su dva, tri mjeseca, dolaze svako sedmično jednom i tako. I kad je mala fina progovorila, došao otac iz Italije i kad je mala kaže, tata, kako si, došao si, on plače, plače ona i tako. Janje, mi imamo zabranu da preporučimo bilo koga za decu, trava, čaj, kapi i tako dalje, i insistira se na normalnom pregledu kod lekara i meni je jako teško da objasnim ljudima da to što ti radiš nema veze sa lekarom, nema veze sa upalom grla, nema veze sa, ne znam, zapušenim sinusima i tako dalje, da se ti baviš nečim drugim. Zašto ljudi dovode, koji su to problemi kod dece pa traže tebe? Pa nema šta nema. Je li tako? Da. I glavno ide preporuku. Od usta do usta? Da. I sad recimo, rekao sam da su djeca mala anđela. Oni su dobili program u umu kako da izgrade svoje tijelo, kako da održavaju, popravljaju. Sve to data automatski. I oni, rekao sam, nemaju predrasuda, nemaju znanja vještačkog koje mi damo, kroz školovanje. I mi kad naučimo puno dijagnoza, prognoza i tako dalje, onda se mi bojimo i srca, i pluća, i jetre, i žuči, i kostiju, i očiju, i mozga, i svega, a djete se toga ničega ne boji. Zašto? Zato što je mali anđel. I djeca do 8 godina su mali anđeli, a poslije kad krene škola, ovo, sve, mi taj prirodni sistem izbacujemo iz njih, a ubacujemo vještački. A ti ih vraćaš? Pazite, recimo, moj zadatak je samo da dijete osjeti to i onda... A sa druge strane, daješ savjet roditeljima koji nisu baš u skladu sa onim što se danas primenjuje. Ti govoriš da djeca treba da budu bos. A mi smo svi, vidi ga bos, vraćaj se, zašto si bos? Da treba da hodaju i da ih bode trava, da ih bode kamenje. I djeca vole po zemlji. Da budu prljavi od zemlji, da se penju na drvo, da jedu s drveta, da stavljaju usta sve to iz prirode, što smo je baci i pljuni, peri ruke, obuji se. E vidite, ta djeca, pogledajte u prirodi, niko ne uči pčelu, orla na nebu, ribu, moru. Niko nema profesora, nema škola, nema i... A oni svi rade po prirodi i Božim zakonima. I kad bi pustili djecu da oni odgajaju se po prirodnim Božim zakonima bez škole, oni bi se međusobno udružili, pomagali, uzdizali i napravili carstvo nebesko, zemaljsko. Međutim, vidite, škole sve idu da se djeca obuče za fabrike, ustanove i tako dalje. Niko u školama ne obučava djecu za njegov dar, sposobnost i moći koju ima u sebi i da bude koristan i sebi, i prirodi, i svemiru i da bude koristan za sveukupni živi svijet na zemlji. Ljudi koji ti dovedu decu već idu sa tim da ti veruju. Međutim, neke od tih roditelja treba i ubeđivati ili objasniti. Ne, ja prvo majku i oca uradim da mi dovedu djete. Kaže, mi smo doveli djete. Ne, prvo ti ćeš da legneš tu, da ja tebi pokažem šta ja radim i da prvo tebi izbalansiram da izbacim i tebe strah prema djetu i njegovoj slabosti. Jer bolesti nema. Mi smo kroz ovaj materijalni svijet napravili slabosti. Ako vratimo vjeru u sebe, u svoj um, u svoje misli koje su dobre i loše, nema negativne i pozitivne energije. Imaju samo negativni i loši i dobre misli. Dobre misli vode nas kroz materijalni svijet zdrave, jake i moćne. Bez straha, bez mržnje, bez pohlepe, bez gordosti, bez tih loših navika koje mi, nama vještački sistem da. E, prema tome, zadatak je moj da majku i oca, ako dođe baka i baku, da vratim vjeru u njih i u svoje dijete, da onda će ono sebi iscijeliti po moći. Jer moć je u nama. Zato u narodu kažu, stavi prst na čelo, pa dobro razmisli, um crvi. Snaga klade valja. Kaži što je vedra duha. Dobre duše, dobro duša.
Ili kaže, što god smisli, zamisli, on stvori, uradi, ne treba mu nikakva nauka. Ještačka. I samo da se vrate na to i već su na nekom putu gde će sami da... Da, odmah čim sa majke skinemo taj strah, stres i loše misli prema bebi, ona bebi pomaže... A majka, niko Janje nije pun loših misli, isto i u tvojoj knjizi kaže... Kad navodiš citate starih, ne daj Bože što ti majka misli. Dakle, kada deteta nema, ubio se, polomio se, pao, napio, sve najgore. Kad je dete malo, čim počne da plače, nema bolest, autoimuna, ko zna šta mu je, nema tog lošeg što može majka. A daj Bože što ti žena misli. A daj Bože što ti žena misli. Istina, istina. Kako majku vratiš na to, ženo? Da, to ti je dete, zdravo, razmisli. Ako puno pričaš, neš pomoći. Kad ja njoj izbalansiram, kad on misli duh i duša, kad se ona smiri u skladu, a onda fizičko tijelo počne da funkcioniše i ona osjeti jednostavno drugačije misli prema dete. I to prenese na... Odmah ona diže dijete. Jasno. Jasno kao dan. Bobane, i ti se, da kažem, usuđuješ da se baviš dečijim zdravljem. Nažalost, znam to iz prakse. I kroz taj razgovor, koji koren čemu služi, u mom slučaju, važniji deo toga je neko ohrabrivanje koje ti, nisam sigurna da li si svestan da to radiš. Pa radim to iz prakse zato što sam prošao mnogo slučajeva, čak i u porodici ovako i onda volim da ljudi sve to, mislim, neko mi kaže, znate šta, mi ne verujemo u čajeve. Ja kažem, verovali, ne verovali, ja vas molim, imam recimo neki proizvod za decu i to je jako dobro za kašalj, bronhitis, česte ove prehlade, oni kažu, nema šta mu nismo kupovali. Onda ja tu budem uporan. Ne budem ja uporan da njima to prodam. Nije tu sad novac. Zato što znam sigurno da to može da im pomogne. I kažem im, vidite, ja sam ovde i ovde smo starosedeoci, ne pomeramo se. Kad dođete sledeći put ili javite kako je vaše dete i znam sigurno da će da bude dobro. Jedan od tih stvari je, ja sam uzela nenamerno, moj otac koji ima ozbiljne godine je počeo da kašlje, ja sam mu dala sirup koji si ti meni ostavio za decu za kašalj i stvarno je čovek u koji je i pušač i u ozbiljnim godinama ima plućne probleme. Ja sam videla, nisam mu rekla da je počeo manje da kašlje. Šta je to što razlikuje za decu i nije za decu? Je li to količina, koncentrat, doza? Šta je to? Pa razlikuje što je recimo podloga drugačija. Za decu radi med čist u koji moraju da budu sokovi svežih planinskih biljaka. Znači ne radi se od sušenih nego od svežih biljaka. To se potapa, posle nekog vremena se procedi i svo bilje ispusti lekovite supstance u taj med i med je sam po sebi lekovit, a razlika za starije je što radim kapi na alkoholno-vodenom rastvoru, ekstrakcija svežih i sušenih biljaka i onda se jedne piju sa vodom, a bronhomed za decu bez vode. Eto, to je u suštini razlika. Jasno. I dodatak čaj što sam praktikovao da dajem. E sad, doktore, šta meni nije jasno? Donekle mi je jasno, ali tu smo negde svi zapeli. Kad se kaže ta stara narodna medicina, na koji narod se misli? To mi nikako nije jasno, zato što, recimo, ja ne verujem da predmeti imaju energiju, pa su me ubeđivali u feng shui. Međutim, kad sam ja čula da su se u Srbiji kuće gradile po tome gde spava mačka, gde spava pas, gde je voda, gde su podzemne vode i tako dalje, shvatila sam da je feng shui vrlo srpska stvar. Koji narod, da li je to u skladu sa područjem, biljkama, klimom, čija medicina je ta koja je kraljica ili primjenjiva u ostatku sveta? Pa, odgovorit ću vam samo, pod utiskom sam ovog što je Janje govorio. Znači, to je toliko tačno, toliko iz duše, toliko od Boga. Pazite, možda nije lepo spominjati Boga, ne znam. Ali svi mi sa njim imamo konekciju, to je naš život, to je naša priroda, naša svest. Jako me je dirnulo i hteo bi, ako ima vremena, da kažem par rečenice. Izvolite. To bi bilo u stvari alfa i omega o zdravlju. Znači, narod kaže sve iz glave izlazi. Svi narodi na svetu imaju neku verziju te rečenice. Sve iz glave izlazi.
Otac tada je rekao kakve su ti misli, takva su ti dela i tako dalje. Znači, apsolutno tačno. Ono što ja govorim i pišem u knjigama, to je da je sreća najbolja tableta. Odakle nam sreće? Sad ću da kažem. Znači, najgore je nekom reći budi pozitivan, voli sebe, radi na sebe, ne reći kako. Znači, pazite, sreća nije daleko od nas. Ona je u nama. Sreća, zapamtite, dragi gledalci, je prirodna pozicija ljudske duše. Znači, mi i genealoški, znači filogenetski, individualno, ontološki, počinjemo iz pozicije sreće. Znači, genealoški i istorijski, ajde da kažemo, ta edenska svest traji. To je naša polazna pozicija sreće iz koje smo mi iščašeni. Znači, Janje je nabrajao kako priroda radi. Radi po Božjem instinktu. Instinkt koji je imao čovek prvobitno naziva se duhovni instinkt. Njega vidimo i danas u raznim primitivnim zajednicama u plemenima. Mnogi etnolozi su opisali, najbolje opisala Margaret Mead, pleme Arapeša. Nema privatne svojine, nema apsolutno nikakvih problema. Nema bolesti, nema plača, nema ratova. Vinčanska kultura je bila ista takva. Pazite, to niko ne populariše. To su naši preci. Vinčanska kultura nije imala nikakve elemente agresije, a najmanje neki mač ili nešto što bi ukazivalo na borbu. Znači, to je deo priče. E sad, kako se vratiti iz ove iščašene, otuđene pozicije u poziciju sreće? To je malo duže, ne mogu baš sad, ne postoji ovaj neki, ajde da kažemo, ključ za to. Radimo radionice sreće, pa širit ćemo priču, doći će narod kod nas, doćete vi, snimit ćete i tako dalje. Ono na brzinu za svakoga, ad hoc, nađite sebi neku lepu sliku detinjstva, kad ste stvarno bili slobodni, radosni, kad ste se osjećali srećni, kad niste imali iza sebe neka sećanja, kad niste imali planove, kad ste bili slobodno ljudsko biće. To će biti vaša baterija sreće. Nađite to kad ste u problemu, priključite se, to je ta meditacija koja je za svakog. I drugo, čitajte Evanđelja. Znači, to je nešto što nam je na dlanu. U Bibliji koliko god da je ona izmenjena, koliko god da je, šta ja znam, redukovana, nema laži. Verujte, ja uopšte nisam religiozan. Bavim se naučnom... Niste religiozan? Ne, apsolutno. Znači, to je neki stepen koji treba da prođeš da bi došao eto do te, ajde da kažemo, duhovne samorealizacije iza koje ima još. Jer zadnje, konačno naše suštinsko ja, to je božansko ja. Upravo ovo što je rekao Janj, to je ona malo dete u nama. Znači, mi dolazimo iz svetla, kao zraci. Pa to je vrlo religijozno, sve što ste do sada rekli. Ne, to je naučna duhovnost. Znači, imat ćemo vremena da ne širimo priču. Tu je šest knjiga. Prva je Humana perceptualna kibernetika, znači nauka o provenijenciji, dinamici, destinaciji svih individualnih, kolektivnih energija, svesti. Hoću samo da vam kažem da je to sve nauka. E sad, što to nije prisutno kod nas, to je naš problem. Znači, to je prešlo u ezoteriju, razne, eto, te zatvorene krugove i tu se uči. Ja vam kažem ono iz prve ruke. Znači, pozicija sreće je dečja duša. Isus kaže, nećete ući u carstvo dok ne budete kao dete. Znači, kaže odraslom čoveku. Pa ne znači to da će taj da ide sad unazad da bi bio dete pa da bi mogo da... Nego jednostavno znači da se oslobodiš svih sugestija ovog sveta, pritiska svetovnog pozicioniranja, da demontiraš na neki način taj ego personalni instalat koji je postao tvoja slika, tvoje ja, i da se vratiš u tu suštinsku prirodnu poziciju dečije duše. Eto, ja sam vam čist primjer toga. Znači, mogu da vam kažem iz obe pozicije šta je šta i da vam možda u nekoj široj priči, eto, to nekako složim brže. Ovo je najkraće. Pa, mislim da smo tek zagrebali i načeli to, ali morat ću onda i Janjeta da pitam. Dakle, sa jedne strane, Janje, stalno se pozivaš na mudrost, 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 um, mudrost, um, i onda na kraju se pozoveš na dete. Ta dva su nama nespojiva, ali da imamo jedno uključenje pa ćemo onda razgovarati. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Molim vas, ja da vas sve pozdravim.
Hvala. I sama ne htjela da oduzimam puno vremena. Tam sam htjela da pitam kako je moguće da se dođe do drva ranjanja. Nisam vas razumela. Jako se slabo čuje. Kako je moguće... Kako da se dođe do krvara janje? Janjeta? Da. Janje ima svoje udruženje, ja ne znam janje. Imam udruženje u Prnjavoru i u Pančevu. Možete samo otpisati udruženje janje Pančevo i... Gospodje, ovako, naći ćete preko interneta. Ako se vi ne služite internetom, bilo ko iz vaše sredine koja je mlađa i ima taj telefon i tako dalje, neka vam oni ukucaju udruženje Janje i daće vam ili najbližu adresu ili da napišete. Evo, ja sam se isto malo zbunila, stvarno kako da se nađe. Dakle, Janje, stalno se pozivamo na tu mudrost i onda vrati se na dete, vrati. Pa šta nam onda znači sve ovo što smo radili do sad? Pa, dijete, kad nam postavi pitanje, mi nemamo odgovor. Da, istina. Znate, svi. Istina. I kada vam nešto kaže, vi pametno nesvijeste. Odakle mu to? To je to što je dato u nama prije rađanja. Ja sam imao jedno predavanje u Njemačkoj i on mi skupi 50-100 ljudi, znam nije, 50-100 ljudi je bio. I bila je tema ljubav, milost i zdravlje i tako daj. I sad, pitao je mene, spremio predavanje, rekao, ništa nisam. Ja sam njih gledao i krene predavanje. Ja postavim pitanje, ko daje ljubav... zdravlje, ljubav, sreću, milost, istinu. Svi šuti. Ja im kažem tvorac. U toj našem umu dato je sve ovo. I dolazi beba čista, anđelska. U majčinu utrobu. E, onda majka šta radi? Ili to malo zbriše, usled strahova, stresova, mržnje, egoizma koja ona doživljava, ili dopunjava to u bebu sa ljubavi, milosti, zdravljem svojim, srećom i radosti. A majka će dati djetu te moći ako se kreće, ako prirodno živi, ako je u ljubavi, milosti, istinskoj, božanskoj vjeri i dobroti. Šta ako ti dođe, Janje, neko ko je umoran, slomljen, sa tegobama, pod stresom, pojeden ambicijama, pare, uspeh, dug? Šta kada shvati da ga boli sve? Boli je misao, boli je glava, boli je vrat, boli je stomak, duša je boli. Kako ti njoj da objasniš? Fino je, kažem, u umu imaš program da izgradiš, održavaš i popravljaš svoje tijelo. U umu imaš program bola, temperatura i pritiska. Pa da je to ja vam kažem. Prvo moram tomu kazati da ima moć u sebi. I bol, i temperatura, i pritisak dati su programski umu. I odatle djeluju na duh, dušu i tijelo. I bol nije bolest. Temperatura nije bolest. Pritisak nije bolest. To su sve tri glavna elementa da opomenju, savjetuju i pokreću. Ja to ne govorim na pamet. To su moji stari na Kozari govorili. A kada se priča o ljubavi, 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 svi misle momak i devojka, muško i žensko. Ne, ljubav, oni su, danas to je širok program. To je ljubav prema sebi, prirodi, univerzumu. Prema svemu i svakodnevno mi smo u iskušenju prema ljubavi, prema zdravlju, prema sreći, radosti, milosti. Ili obrnuto. Da budemo pohlepi, gordi i tako dalje. Vidite, najgori element je kad mi kažemo bogat čovjek. Kad ima milione, vozi Mercedese, dvorce, pravi se... Nije, to je najsiromašniji čovjek na planeti Zemlji, a u kosmos ide prazan, ne bi rekao kao prazna kanta, nego šuplja. Ništa od njega nema. Gore kad dođe, on je sirovina, obično. Bez bogatstva u nama, kad se napunimo milošću, ljubavi, istinskoj i božanskoj vjeri, i koliko ljudima učinimo dobrima. Ne samo ljudima, biljnom i životinskom svijetu, i prirodi, i univerzumu, toliko ćemo mi toga dobiti. Koliko učinimo? Dobro. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite.
Ja pomno pratim vašu emisiju i mogu da kažem da se sam, malo sam uzbuđeno, proste, da se sa 80 godina ne uzimam ni jedan lek, ali se zato fitoterapijom, se zove, lečim. Ne lečim, nego poštujem taj način, način prema životu, znate. Recimo, ja u baštu imam nanu, kadulju, inka bobice, lavandu, gavez, čoku, malinu, maslačak, divlji kesten i tako dalje. Pa vi ste rajsku baštu napravili. Izvolite? Vi ste napravili rajsku baštu, vi ste napravili sebi apoteku. Da vam kažem, samo slažem se sa svim izlaganjima, jer primenjujem i tu tehniku disanja, primenjujem pozitivne misli i sve ide iz glave. Znate, sve ide iz glave. A samo mi recite koju tehniku disanja? Ja sa svojih 80 godina odradim jogu ujutru, znate, jer probudi se duh, ali treba probuditi i telo. I telo probuditi i, posle toga, nastavljam dalje sa, kažem, životom i prezadovoljna sam. I što kažete, u sebi imam ono malo dete. Ja svoje znanje širim, inače sam bila zdravstveni radnik i svoje znanje širim svim mojim susedima, moje rodbini i tako. Možda malo neko, znate, shvata da to malo nije kako bih rekla, nije učinkovano. Međutim, ja sam prezadovoljna. A koliko je to? Moram da vas pitam ako me čujete. Da me čujete? Ne, nije. Doviđenja. Sljedeće pitanje, imamo masu tih lekovitih biljaka i svega ostalo koje nisu sa naše teritorije. I već su počeli i džemove da prave, od papaje, manga i tako dalje. Da li to što može da pomogne nekome sa istoka, može da pomogne i nama? Da li nam je to stvarno potrebno? Da li ima svoju zamenu na našem terenu? I recimo 100 km okolo Srbije, eto. Pa znate kako, recimo ljudi rade sa preko 1100 trava, ja radim sa nekih 50. Ja sam najviše za naše tečajeve. Recimo, javilo se sad, ne znam, bilje odavde, odande. Ja sam najviše nekako za naše majčina dušica, neven, kopriva, kantarion, podubica, rotanjski čaj. Ne kažem ja da i ovo drugo bilje, što nije sa našeg podzemlja, da je loše, ali nije se to pokazalo kao u praksi kao što je naše. Znate, nekad recimo kod nazeba uzme se čaj od nane. On, recimo, ne bi trebalo duže od 10 dana izaziva oštećenje želudačne sluznice. Ili, recimo, kantarion za želudac. A onda sada se javilo, kao idemo sok od drenjine, jako dobar od aronije. Ja sam više za divlju kupinu. To je nešto što je 100 godina staro i provereno. I onda zbog toga, ja, recimo, i kad dajem ljudima recepte, ja ne volim da neku sad biljku izmislim što ja nisam sa njom radio, nego hoću da budem siguran da ona ljudima može da pomogne, a da pritom nema neželjenih dejstava. Ja nekako sam više ljubitelj naših pravčica. Jel te neko uputio na neko od tih biljaka, posebno kada je u pitanju korenje ili pečurke, i uputio i rekao, vidiš, ovo ti je, ne znam, jedna ova ti vredi ko kilo našeg. Nebitno. Sad imamo između ostalog taj đumbir i mnogo toga se kod nas zapotilo. Pomislili smo i da je domaći. Bi si pomislio nekada da ubaciš nešto od toga, malo egzotičnije? Pa ja recimo volim taj đumbir u medu, onako za svoje potrebe, dobar je kod disajnih puteva. Ali nisam nešto širio sa biljkama, kažem, sa kojima nisam baš siguran i provereno da može da pomogne. Koliko tuđe teritorije, tuđa istorija, tuđa klima i tako dalje može da radi kod nas? Tuđa tradicija? Odgovorit ću vam, nismo ni na ono prethodno pitanje. Ajmo onda na prethodno. Dakle potiče. Imao sam sreću da dugo radim sa godinama sa Draganom Simovićem. Verovatno ste čuli. Imali smo prvi etno-wellness centar u Srbiji, Perunovi vrtovi. Dragan je bio tihovit, ulazio je u ta stanja svesti gde je komunicirao sa precima. Vrlo skraćeno vam pričam. Postojala jedna prevedska kultura koju je on zvao kultura belih veda, kao prasrba, odakle smo se i mi doselili. I oni su doneli tu jednu isceliteljsku medicinu koja je bila više od medicine. Znači, jedna duhovnost koja se bavila čovekom u celini. Znači, naša
energetska konfiguracija je dosta složena, da ne ulazim u to. Ali da povežem i njega i Dragana i tradicionalnu medicinu. Recimo što se tiče fitoterapije, koja je odande došla. Dragan je rekao da su oni imali energetski vid i da su tačno videli energije u biljkama i energije u ljudima, posebno energije u ljudskom mozgu. I da su znali tačno kako da nadoknade te energije dajući biljke ljudima. Znači, onu energiju koju ti nemaš, koja ti nedostaje, koju manjku, koja se gubi, oni su ti dodavali korišćenjem biljaka. Da. I sad ta kultura čaja u stvari nosi tu ideju o kojoj vam govorim. Znači, ljudi su videli, preneli su to iz biljnog sveta na čoveka kroz fitoterapiju. Danas je to merno. Molim? Danas energija može da se meri. Ima aparata koji mere energiju ljudi, biljaka. Može, normalno. Pazite, ono što je osnovno, Zemlja je veliki magnet. Jačina magnetosfere je 1 gaus po kvadratnom centimetru. Ista je takva i na čoveku. Čovek, recimo, ima 1,5 metara kože. Znači, naša ukupna magnetna energija je 15.000 gausa ili 1,5 tesle. Sve energije mogu da se mere, čak i nehercijalne, koje nisu elektromagnetne. Tu bi mogli da napravimo lepu emisiju da pozovemo Gorana Marjanovića. Znači, on je svetski ekspert. Đuro Koruga je svetski ekspert za kvantnu fiziku. Mi imamo neverovatnih ljudi. Jovana, znači, nešto, pričali smo Janje i ja malo pre. Znači, trenutno imamo 5 iscelitelja, da kažemo ilegali, koji neće da ulaze na ovo tržište ovako kako je, povukli su se. Zašto? Evo, reći vam i to, pa da završim onda temu s tom tradicionalnom. Zato što se medicina prirodnog ovog karaktera već duže vremena pokazuje u svom najgorem svetu. Znači, dolaze do izražaja ljudi koji ne bi trebalo da dođu. Ovi pravi su se povukli. Što se mene tiče, ja se bavio isceliteljskom medicinom dugo, paralelno sa mojim teškim ortopedskim poslom, sa najgorim poslom, pošto sam ja i ratni hirurg, najtežim, ne najgorim. Znači, 3 godine u Užicu, od 90. do 93. I ovom prilikom da pozdravim kolege u Užicu. Radio sam uporedo, znači, isceliteljsku medicinu. Šta je isceliteljska medicina? Upravo ovo što je Janje rekao, znači da čoveka dovedeš iz ovog iščašenog, otuđenog sveta u svoju poziciju prirodnog ja, u svoju duhovnu suštinu. Znači da čovek oseti da je čovek, da nije samo rob. Mi robujemo svemu. Prvo robujemo slici o sebi, koja je nametnuta od malih nogu. Posle robujemo tom poslu, pa robujemo svemu onom što kupimo za taj novac koji smo zaradili na poslu. Znači, to je katastrofa koliko je ovo robstvo. I mi možemo da se utešimo samo na onaj način kako je to Freud rekao. A rekao je da teret realnosti možemo da prevaziđemo samo kroz 3 stvari. Kaže, kroz drogu, religiju i seks. Sad, kome šta odgovara, on tu stavi akcenat pa nekako prevazilazi ovo. Znači, ovo otuđenje je katastrofa za dušu. Znači, na kapljice dobijamo živu vodu, duh. Gubimo konekciju. Znači, to je najgore od svega. Mislim, tu mi stavljamo u ovoj radionici sreće koja treba da počne akcenat, da se čovjek vrati sebi pravdu. Znači, biti ono što jesi, živeti svoju prirodu, to je najkraći put ne samo do zdravlja, nego do sreće uopšte. Jer sreća nije zadovoljstvo. Znači, ovo malo pre što pričamo, kupiš ovo pa ono. Zadovoljstvo ima 2 jako loše strane. Prva je što svako zadovoljstvo u toj sinusoidi ima svoju depresiju. Znači, koliko je euforije, toliko depresije. To je čista medicina. Tu nema nikakve dileme. A drugo je što svako zadovoljstvo teži da se ponovi i to u većem obimu. Znači, još više, još više, još više. Čekajte, vi sada, ja opet pozivam se na ono što Janje zapisuje od tih baba, a ja sam ovo čula i od svoje babe. Nemoj toliko da se smeješ, plakaćeš. Kada dete mlađe ufati onaj napad smeha, besmislen i nije ni važno. Nemoj, nemoj, nemoj plaka. Je li to to? Pa gledajte, da kažemo energetski da je tako, ali ta floskula je jako crna. To treba izbaciti. To treba izbaciti. To je nešto najgore što možda čuješ. Nije najgore. Posebno u momentu kad se smeješ. Ne daj Bože koliko ima gorih stvari, ali tu floskulu treba eliminisati kao i mnoge druge, ali da ne ulazimo sad u NLP. Jer ima tih crnjaka u NLP-u koji naročito puštaju reči i floskule i tako dalje da bi
Pa to je podsvesni uticaj putem simbola, reči, rečenica, bilo čega, da ti deluje arhetipski, da ti nešto promeni u životu. E sad, ima na tim kratkim kursevima uči se kako da budeš uspešan, pa onda ti daju neke savete, ali ima mnogo crnjaka koji se bave tim. Znate, jedna od tih floskula je i ovo. Da ne ulazim, mislim, to je opet jedna tema koja je toliko široka, odvukla bi nas. Znači, isceliteljska medicina verovatno vodi poreklo iz jednog centra, tu nema sumnje. E sad, ono što mi znamo za ovo naše područje je da je potekla iz Asklepiona. Asklepije, grčki bog zdravlja, u Rimu se zvao ovaj Eskulap. Znate, ono, Eskulap i Higija ima po apotekama, jel da? Bog ovaj, zdravlja i njegova ćerka. Asklepion je bio hram gde su se, eto, fitoterapeuti nalazili, energetski medicinari, gde je bilo i proročice i svega. Sada ne, a odatle, znači, potekla naša ukupna medicina. E sad, ova srpska naša medicina, tradicionalna, ona može da se prati negde do preko 1000 godina i to je baš naša autoktona onda srpska medicina. Neverovatno. Jelena, koliko vi se bavite telom? I vi kad ste došli i kad sam Janje pitao kako si, kažem, eto, ne znam, takvi dani u mesecu, Janje, to ću da ti izmasiram. To je telo. I to što vi radite, imate pritom i aparat i to je strogo telesno. I ja sam u redu sa tim. Međutim, u jednom momentu, kad sam htjela da vas zamolim da pređete u šminkarnicu, ja sam videla da ste vi skroz mokri. I kad sam vas pitala, pa kako ste se tako umorili, obzirom da radi aparat, da nije to, vi kažete, pa toliko sebe daješ da mene to iscrpi. Šta se, dakle, i tu je taj kraj te priče o telesnom i ulazimo u taj neki drugi prostor koji je nama mističan, magičan, nestvaran, ne priznajemo ga kao da ne postoji. Pa nije samo telesno, jeste to fizička prepreka, da kažem, koja se otkloni, ajde tako da je nazovem, ali energija proteče kroz celo telo kada se urazi. Čije? Vaše ili onoga koga? Onoga koga tretiram. Znači, energija se oslobodi jer atlas obično pritiska neki krvni sud koji tuda prolazi. On može da pritisne karotidu, vertebralne arterije, nervne spletove i onda se taj negativni impuls prenosi na rad unutrašnjih organa. Znači, nema dobre komunikacije između mozga i unutrašnjih organa. Jednostavno, sve krvne, nervne i energetske struje se popravljaju. Bude razlika i dužina u nogama. Jedna noga bude duža, jedna kraća. To nismo merili, ali nema potrebe uvek. Ja vidim kako čovjek okreće vrat i izmasiram. Ta dužina, razlika, je zbog toga što atlas pritiska na taj način produženu kičmenu moždinu i stvaraju se spazmi u mišićima, u mišićnom sistemu. I taj paravertebralni mišić koji spaja potiljak i karlicu dolazi do grča i podiže se karlica i to je relativno skraćenje. A kad se uradi centraža, to je masaža atlasa, onda se dolazi do opuštanja tih grčeva, spazma i izjednače se noge. Neverovatno. Da, to nisam. Vidjet ćemo u drugom delu emisije i to u praksi i kako to sve zajedno izgleda. Janja, često pominješ mirisnu i ukusnu hranu i ja tu vrstu užitka razumem. A čime se hrani duh? Je li on uopšte gladan? Nije. To je svemirsko davanje. Miris i ukusi oplemenjuju duh i dušu. A on postaje bistriji. A fizičko tijelo dobija potrebne elemente da izgradi, održava i popravlja naše tijelo. To je sve u jednoj harmoniji. A zašto pišeš? Zašto skupljaš izreke? Zašto? Ja sam stalno mislila, knjiga, duhovnost, ti pišeš i kroz čitanje ti hraniš svoj duh. I tako nekako su nas učili. I ja sam mislila da je to to. Pa kako? Pročitaš nešto, nahranio si duh. I miranje. Može da vari neko vreme. A ti kažeš, pa nije ni gladan. On je tu, pa je tu. On pokreće fino dušu, a duša fizičko tijelo. A on i misli daju razum i daju moć, program, da sve to funkcioniše po prirodnim Božim zakonima. Imamo jednu gošću, neću da kažem, pošto nisam je pitala da li smem, u našoj emisiji koja je doktor nauka, nije medicine,
i koja je imala, nažalost, moždani udar, malo ko to zna, pre otprilike godinu i po dana. I sad ona onako, uslovno rečeno smotano, je sama sebi govorila posle tog moždanog udara, pomeri ruku, pomeri se. Gledala je u ruku, pomeri se, pomeri se. Imala je neverovatnu želju, nije mogla u početku ni da govori i tako dalje, iako su joj davale loše prognoze. Jel to, Janje, to o čemu ti pričaš, samo nije naučila, nego je osetila? Vidite, taj u medicini kažu moždani udar, to je energetski udar. Šta se dogodi? Mi imamo pečate, odnosno na istoku kažu čakre. I u Svetom pismu Otkrivenje Jovanovo tamo kaže da smo mi knjiga sa 7 pečata. I kad mi usled strahova, stresova, pohlepe, gordost, egoizma, napetosti, svega toga, ona je puno učila, puno znala, a nije znala ključne stvari. Znači, ona je ono za sebe. I to onda izbaci iz balansa, iz ravnoteže i onda pobignu ti pečeti u stranu. I onda jedna strana ostane energetski prazna. I ne može rukom, ne može nogom. I onda ona svojom vjerom u sebe i svojom voljom polako te pečete vraća u sredinu. Tek tad, kad je zatvorena sama za sobom. Onda počne da vraća nazad. A to je ta vjera u sebe. Čim dobijemo, imamo vjeru u sebe, u prirodu i univerzum, mi počnemo da carujemo. I onda polako vraćamo te pečete u svoj centar i kad vratimo, sve legne na svoje mjesto i sve funkcioniše po prirodnim Božijim zakonima. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Htio sam da pitam. Ja imam problema sa prostatom, sa mokrenjem. Dobro. Kad me potrebe da mokrim. Dobro. Ako ne odem odmah, ja, izvinite, upustim u... Dobro, popustite, jel? Nemate kontrolu. Molim? Da, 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 da. Recite mi, jeste bili muškarci, svaki treći Srbin ima problem sa prostatom. A ne znam, tipa svaki 15, ja sad ovo drugo ne znam, znam za ovo svakog trećeg. Ali ode na pregled. Pregled jeste neprijatan, a muškarci u Srbiji neće sebi da priznaju. Ne znam zašto. Išao sam na pregled. Šta su vam rekli? Kod urologa, u Euromedic i tamo dali mi neke kapsule da pijem jednom uveče. I to, ali od toga mi nisam, koliko sam primetio, popio sam jedno desetak, 15, ništa, nije mi puno. Pa ako nije za 5, 10 i 15, verovatno niste na pravom putu, verovatno. A recite mi, šta su vam rekli da je uvećena prostata? Pa ništa, samo šta ja znam, da pite to i dali mi da vadim tamo, da vadim neke, ono, 5, šta ja znam, tamo za mogu za... Dobro, to i jeste pregled za uvećanje prostate. Da, i da idem kod hirurga u Zemunu, tamo u bolnici, ne znam tamo sve to. Ja bi zamolio gospodu da mi, ako mogu, da mi predlože neki melem, kapi, nešto. Kako da ne? Pa ovo jeste emisija za to. Dakle, u ovoj emisiji niko ne odloči od lekara koji imate konkretan problem. Mi samo govorimo o tome da smo mi jedina država u regionu koja nema institut za suplementarnu medicinu, iako te ideje često postoje. I kako smo, eto, jedva prihvatili travare i lekovito bilje i eventualno, ne mislim da ni fitoterapija nema toliko na značaju, tek smo na tom putu da idemo kao onome što zapad nas crpi i koristi. Ostanite uz nas. Evo sad će vam prvo Boban reći šta da pijete i šta da radite, pa ćemo onda čuti i od ostalih. Evo, ja ću sačekati ako treba. Čula sam da šapućete žene da spremi olovku i papir. Da, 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 hvala. Polako. Ostanite vi na vezi ako bude nekih pitanja. Samo polako, olovka, papir. Ako ne stignete, imat ćete ovu emisiju za neku... Imam, već je. Dobro. Ako ne stignete i za one koje ovo isto interesuje, imat ćete ovu emisiju za par dana na YouTube-u, pa pogledajte šta se preporučuje za prostatu. Ja sam deka 80 godina. Pa šta ako ste deka 80? Nemam pojma ni ovdje u Jubuni. Pa šta ako za 20 godina budete imali taj isti problem, kakve to veze ima? Eto, juče nam se javila gospođa koja ima 74 godine i ima problem sa tatom. Tata prvi put u 96. dobio šećer.
eto. Da. Pa, tako je, tako, tako možda i treba da se razmišlja, ali nije moje to da vam kažem, to će vam reći Janje i drugari. Prvo ćemo Bobana da pitamo. Vama hvala što ste se javili. Poštovanje, gospodine, vidite kako šta ću da vam kažem. Ja nisam protivnik zvanične medicine, ali ta jedna mala tabletica koju vi popijete, ona ne može tu da vam pomogne toliko koliko čajevi. Naučno je dokazano da čaj ide kroz bešiku, bubrege, znači prostatu, onda se zadržava u prostati, lepo se izmokri, tu kupi sve bakterije. Ja sam igrom slučajeva danas poneo, evo to možete... Čekajte da zumira kolega, šta je sad ovo nešto? To je jedan čaj, on je čuven u narodu svilovina, mlečika, epilobium, kiprovina, vrbovica, sve zavisi kako ga ko zove. E sada, šta se desi? Ljudi odu u zdravu hranu i tu nemam ništa protiv, ali dajte da dajemo ljudima kvalitet. Ljudi odu u zdravu hranu i kupe mlevenu i to nema nikakvog efekta. Biljku, ovu svilovinu, znači mlečiku, morate ovakvu da imate, da ima zelene listiće i cvetiće i to se jako dobro pokazalo. Tako je. I grančice. To se sigurno pokazalo dobro i već za 2-3 dana vi morate da vidite rezultate. I koliko se to često pije, morate... Bobane, ti si iz mesta kod Vrnjačke banje, ali tako? Baš iz Vrnjačke banje. Baš iz Vrnjačke banje, dobro. Da znaju ljudi kako da nađu. Dakle, Boban ima, kažem vam, malo drugačije čajeve od ostalih. I možemo... Izvini, jeste prekinula? Ne, nema veze. Možemo, kako možemo da pomognemo ovom čovjeku? Dakle, svaki treći Srbin problem sa prostatom. Da, verovatno je tako. Pa pogledajte. Zdravlje zavisi od načina ponašanja. Apsolutno. Šta je važno u načinu ponašanja da čovjek ne bi došao u problem ovaj? Ne bi verovali, ali sedenje je u 50% uzrok obolenja prostate. Naročito kad sednete zimi u hladan auto. Znači, sedenje samo po sebi... jako smanjuje prokrvljenost pelvičnog dela, znači tog dela gde se nalazi prostata i prostata otiče, znači venska krv ne odlazi. Oticanje prostate, edem takozvani, prva je faza u obolevanju prostate i od najgorih bolesti. Znači izbjegavati sedenja, posebno na hladu. Znači retko će ko se bavi nekim tradicionalnim, ne znam ja šta zanatima, poljoprivredom, levo, desno, gde se ne sedi, da oboli od prostate. Drugo, svaka upala. Nažalost, danas postoji jako mnogo tih upala koje su i seksualno prenosive, recimo te hlamidije, ovo ono, koje brzo utiču na obolevanje prostate. Znači, eliminisati infekcije ako je to moguće. I treće, naravno, za prostatu je jako važno, uredan seksualni život. Jer ona obezbeđuje jedan deo te tečnosti. Ovo je čovjek od 80 godina. Znači, za njega je najbolje ono što ja imam iskustva, pošto sam se bavio i time. Ako mu je teško da dođe do ovakvih nekih miksova, znači da uzme narandžu, da uzme kašiku cimeta, kašikicu, pardon, i da uzme veliku kašiku maslinovog ulja, da to pomeša i da svako jutro popije ono što se kaže našta. Rašte srce. Kako dolazi do toga da svaki treći bude bolestan od jednog te istog? Znate, uzrok je što ovom na Balkanu, ovom našem, je stalno struji, ratovi, stalno nas nadgledaju, stalno manevrišu s nama na razne načine. I sad vidite, idu strahovi, stresovi, mržnje, zaljubljenost, ljubomora, gordost. I sve to cepa sistem instinkta refleksa, to jest ovih polnih organa. Tu siđu strahovi, stresovi, napetosti i pada muškost, pada ženstvenost i naročito bešika strada zbog tog napona. Zato u narodu kažu upišao sam se o strah. Ako još veći strah, onda i... Evo i on kaže. A da, vidite recimo... Čovjek popušta. I vidite, ja sam bio u Zadru i sad jedan advokat tako razgovarali, kaže, znaš ti da... Šveđanke i Norvežanke i ostale više ne idu ovde, nego odeš u Tursku. Kažem ja, zašto? Kaže, pala muškost. A uzeo se pala muškost i svega ovoga je baš ta mržnja, pohlepa, strahovi, ratna zbivanja. Vidite, svako 30-40 godina ovde se zbiva svašta kod nas. Malo 20. A da. A ne, i manje.
kako da znamo ko je prevarant, a kako da znamo ko je taj ko zna šta radi. Čuli smo već iz dve ruke da preporuke za ove ljudi idu od usta do usta i da to nema nikakvu ideju materijalno, ali sa druge strane ima svoje udruženje. Moram vas da pitam, pošto ste vi pomenuli institutu i udruženje, postojalo je više inicijativa među uglednim lekarima u Beogradu, u Srbiji, izvinite, u Srbiji da se organizuje takav institut i nikome nije uspelo. Iz različitih razloga. Ili država neće da finansira i stane iza takvog projekta, jer on jeste negde na granici maltene alternative, magije, nazovi kako god hoćeš, šta god daje, treba da se uzme u obzir. Jedan od onih koji su bili na pragu toga je i preminuo, jel? Pred samu realizaciju takve ideje. Ko su ljudi koji kod nas hoće među eminentnim imenima, lekarskim imenima, da naprave institut i da uključe narodnu, suplementarnu, nazovite kako god hoćete, medicinu, proces lečenja? Pa lekari koji su u toj priči uglavnom nisu u poziciji, ajde da kažemo, vlasti, da mogu nešto mnogo da učine. Bilo je i takvih, ja znam jednog, ali nije mu uspelo zato što podrška je bila, bilo je svega i svačega uključujući stari srpski problem udruživanja. Može to da se kaže. Ali važno je da se počne, kao što su i drugi oko nas počeli, sa jednim udruženjem naturopata. Znači, svi koji se bave nekim vidom prirodne medicine treba da budu članovi jedne, ne znam kako da nazovem, grupacije. Instituta? Zašto se to ne bi izučavalo i dobilo pravo ime? Pa treba da dođe do instituta, znači da se proveri da ima naučne podloge. Ne može odmah institut. Ne mora, ali gledajte, neki od instituta i jesu tako građeni. Oni su napravili zgradu i u zgradi elementarne stvari što se tiče opreme. Neki od najozbiljnijih instituta u Srbiji, poput Instituta za patologiju, koji se kasnije vrlo brzo uvezao, Institut za patologiju koji je bio na istom ovom nivou, nepotrebnog, izlišnog, maltene alternativnog, se vrlo brzo uvezao čak i sa policijom i počeli da rade vrlo ozbiljno na terenu praktične stvari i to od jednog entuzijaste koji je za razliku od današnjih entuzijasta, imao bogato nasledstvo. Dakle, uvek fali, to je ta logistika koja nama nedostaje. Možemo li mi bez toga? Dakle, samo na osnovu, neka bude institut. Vi ste rekli, vrlo ozbiljna naučna imena. Neka bude institut, neka jedan deo istražuje ono što drugi deo primenjuje. A naša slobodna volja je to da li ćemo tamo ući i saslušati šta tamo ima i koristiti to što nam se nudi. Sve se može kad se hoće. Niko ne bi izgubio kada bi postao jedan takav institut. Znači, znalo bi se ko radi, bio bi popis svih onih koji se bave prirodnom medicinom, to bi neko pratio, ljudi bi plaćali porez, ako je neko najzadovoljan, znao bi gde da se obrati. Znači, meni zaista nije jasno zašto ne uspevamo da napravimo jednu takvu, ajde, instituciju neka bude. Zadnje ono, ja sam pre 5 godina otišao iz Beograda, nisam više tu i nije mi sad to sve pri ruci, ali pre 5 godina sa kumom Dušanom Ilićem, često i on dolazi ovde, bili smo kod Karića, znate gde imaju ovde kod starog Merkatora, oni su nam neverovatno izašli u susret po celoj ovoj priči, da je ne ponavljam, o institucionalizaciji prirodne medicine, da to bude institut za biointegrativnu ekologiju, znači ekologizacija svih područja prirodnim metodama od poljoprivrede do ekologije duha sa akcentom na medicinu. Znači oni su stvarno, evo sad ste me setili, a malo pre mi je Janje rekao, znači da ti Karići mogu to da urade. Oni bi mogli to, ukoliko ovde nešto zapne, da prenesu za Rusiju. Lomonosov vapi za ovom materijom, vapi. Tačno. Znači, možda je sad vreme da opet pokrenemo celu priču i da napravimo jedan ozbiljan centar. Sasvim ste u pravu. Neko treba da bude pokretač svega toga. Janje ima prijatelje, mrežu, poznanstva, grupu ljudi koja dolazi kod njega na predavanja. Janje, da li postoji inicijativa da se udružite, da se upoznate, da dozvolite nekim naučnicima da to ispitaju? To su vrlo jasne stvari. Prvo, ovo što vi pričate jeste deo naše istorije i tradicije. Jeste od vaše babe s Kozare. Ali sa druge strane je vrlo umreženo u teške filozofije. Teške, govorim, da nisu baš shvatljive za
nas koji se time ne bavimo, ali filozofi vrlo često kad pojednostave stvari dolaze do istih zaključaka. Jeste nekad pomislili da treba da iskoristite to poverenje koje imate među ljudima i da potegnete pitanje udruženja? Pa ja već sam potegao. Ali institucionalizacija da postoji, da bude srpsko, kako da vam kažem? Da, da. Javno, državno. Ja sam mislio da napravim sad sve slovenski naučno-istraživački centar tradicije narodne medicine. Ajme iz početka. Sve slovenski naučno-istraživački centar tradicionalne narodne medicine. Bravo. I? Na Pašmanu, kad sam bio, držao sam seminar i dođu iz Poljske, iz Česke, iz Slovačke, iz Rumunije, iz Bugarske, iz Rusije. I sad, sa njima sam razgovarao i svi su to prihvatili, međutim, ova korona zasjekla je. I uvek je negde u finalu. Uvek u finalu se desi nešto naopako i uvek se sedi. I vidite, ja sam bio u Njemačkoj 96. godine i odvede me jedan moj prijatelj kod vicepremijera alternativne medicine Njemačke. I ja nisam htio puno da mu pričam šta radim, nego sam rekao, lezi da ti ja pokažem. Ja njega uradim, onda on zove sekretaricu, čistačicu, mi to tako završimo tamo. I on kaže, koliko ostaješ ti ovde? Rekao, još 3 dana. I ostane još 5 dana, pa sam uradio njegove teške ljude koji su imali mnogo teških problema. I kaže on, sad je medicinska elektronika i farmaceutska industrija dali su nalog Evropskom parlamentu da donese zakon da se alternativnom medicinom mogu baviti isključivo medicinski radnici. I to je ukopalo sve. A zašto su to tražili? I sad vidite, ovi naši što su u zdravstvu i posebno ministar zdravlja, on Evropske unije sam preslikava sve. Nema ništa, ono svoje... I svetske zdravstva. I sad postavlja jedno pitanje, ja ću vas pitati, iako to možda nije vaš teren, ali evo je logično pitanje. Jedan gost naše emisije, Čest, je mesar i on je postavio pitanje na koje niko od prisutnih nije mogao da odgovori. Nije bilo u emisiji. Pitao je, kada bi se desila eksplozija i nestala svetska zdravstvena organizacija, a kako bi mi znali da se lečimo? A kako bi mi znali šta dalje? Tek bi onda znali. Vratili bi se sebi, prirodi i svemiru. Tek bi onda krenuli i za 5-10 godina mi bi carevali. Po prirodnim Božim zakonima i programu. Ne daj Bože šta sam sad pomislila, poželala. Nikakvu eksploziju, ali ograđujem se da eksplozije. E, vidite, kad je počeo rat, mi smo ostali u Puli. Tamo me vojska i otkrila ovo što radim. I tamo nema diplome, znanja i ko šta može. I vojnici imaju proliv. I trče meni, ja im stavim ruku na stomak, prestane proliv. Kaže, ide kobasica. I ne spavaju, priđem, nestane nesanica. Znači, tu se svi otkrivamo. Ko šta može, ko šta zna, privređuje da se taj sistem muke i nevolje dovede u red, koliko toliko. E vidite, i ovo isto, kad bi to prekinulo, onda bi mi se posvetili sebi, svojim moćima i rješavali stvari. Jelena, govorili smo o priznanju i nepriznanju. Ovo je pitanje za sve vas. Kako da prepoznamo prevarante? Pritom da se razumemo jednu stvar. Lično sam upoznala prevarante koji nisu hteli da me lažu, nego ja vidim da on laže sebe. On sebi veruje. On sebi veruje da on zna, da ume, da ima moć, energiju, sposobnost, a nema ništa od toga. Kako, to je za sve vas, isto kod travara, potpuno isto, posebno možda kod travara. Kako da prepoznamo, ajde od tebe, Bobane, da počnemo, kako da prepoznamo da nam neko prodaje šećernu vodicu? Evo sad, prosto i jednostavno. Ljudi kad dođu kod mene na tezgu i sad gledaju, ja sam, da kažem, relativno mlad, 34 godine, oni gledaju, snimaju mene, ja kažem, vidite, nemojte mene da gledate. Džabe da bude ovde seda glava, ako nije kvalitet, otvorim, vidim ja nepoverljivi, ja pocepam kesu,
da mi čaj pomirišite. Kaže, ovo kao da smo prošli, kaže, kroz livadu, toliko lepo miriše. E ja kažem, to je kvalitet. Jednostavno, priča je jedno. I to... Jeste, kao da sam prošla kroz livadu. Jeste. To je, znate kako? To je, recimo, neka mešavina od nekih 17 trava. Ljudi kada zovu telefonom i svi idu prvo, ja ne bi to koristila, mnogo sam izvaran. To je ona priča što sam malo pre rekao, odu zdravu hranu. Ja sam sada čoveku rekao za tu svilovinu, on će da odu zdravu hranu. Oni će da mu daju jednu biljku koja se ne zna šta je, to je mleveno, sitno, nikako. On će to da pije. I on će posle da kaže, ma pio sam onu svilovinu, onaj travar ne zna, nije mi rekao dobru biljku. Čak dođu ljudi kod mene, kažu, šta mi daješ svilovinu, ja sam uzeo svilovinu, ja kažem, jel to? Pa nije, kaže to. Pa zbog toga vam nije pomogla. Znači, nebitno, mislim, čoveku, ajde, za njihov posao je jako bitno da se čovek prepozna, a za travarstvo je bitno da se gleda proizvod. I nedoumica najviše može da traje dok ja nekom ne isporučim proizvod. Ja kad kažem, vidite, sve će da vam bude jasno, hvala vam na ukazanom poverenju, ja ću to da opravdam kvalitetom svojih proizvoda. Kad otvorite kesu i kapi, bilo šta, meleme, tri mazanja, to mora da bude dobro. Eto, tako recimo što se travara tiče. Evo, čovek kaže, popio je za 15 dana, 15 tableta i ne osjeća nikakvu promenu. Tako je. Kako da prepoznamo prevaranta? Pa, ovo je lepo rečeno. Znači, u direktnom kontaktu. Reklama vam ništa ne znači. Reklama može da bude čista laž. Znači, da se razumemo. E sad, svi mi imamo prilike da budemo s raznim ljudima. Sa nekim vam je prijatno, sa nekim vam nije prijatno. Oni koji su za vas povoljni stvaraju vam jednu blagu, lepu struju u organizmu. Oni koji su nepovoljni nateraju vas da vam se zgrči stomak. Znači, to je osnova da li neko korespondira energetski sa vama ili ne korespondira. Ako vam se zgrči stomak, bežite od te osobe. Svi smo mi kao zvučne viljuške i rezonatori. Znači, jači izvor se ponaša kao zvučna viljuška, ovi drugi kao rezonatori i svi mi osjećamo tu ukupnu vibraciju. I svi znamo da raspoznamo. Znači, kad dođete kod iscelitelja, Janje je tipični primer. Znači, otvoren, dobronameran, vidiš mu u očima da ti želi dobro, bre. Osjećaš se kao čovek, veruješ. Kraj priče. Odeš kod nekog namrštenog, tamo nešto šuška po džepovima, znači, asocirate na kintu, beži što dalje, nema sreće tu. Ja mislim da smo se razumeli. Ovo je možda i najkonkretnije. Jelena je isto pitanje. Da, pa to je to. Vidi se iz očiju, iz duše, vidiš, prosto osetiš. Mi znamo da reči nisu sve. Da taj osjećaj koji je u nama, što je doktor govorio malo pre, koji se stvara, da to treba da pratimo. Znači, svoj osjećaj, svoju intuiciju. Što kaže doktor, ja isto kad sam pogledala Janjeta u oči, to je to, vidi se duša čoveka i to je to. A konkretno ovo što ja radim, Atlas Cenepik masažu, radi i Dušan Simić u Nišu i Goran Simić u Novom Sadu. Tako da što se tiče tog dela, to je sigurno i ono što je provereno, što ja mogu da kažem. Da garantujem za te ljude da će uraditi tretman bez ikakvih nuspojava, bez ničega što je loše. Znači, jasno. Janje? Moj prvi osnovni zadatak kad dođe čovjek na tretman je da objasnim da je došao da mu ja pomognem, a da se on izliječi. Mi smo izgradili naše tijelo, ponavljam, mi ga održavamo, mi ga pokvarimo i samo ga mi možemo popraviti. Ali dobro, Janje? Kako? Sad da kažem. E, ako dođe, onda ćemo i ona, i trave, i svi zajedno lako pomoći. Ako dođe da ga mi liječimo, izliječimo, onda došao je samo na masažu da legne i da ode kući bez ičega. Jer jako je bitno da mi vratimo vjeru u tog čovjeka, da u njima je lijek i moć. Te trave, moja balansiranje i njen dodiruje, rasterećuju duh, um, misli, duh i dušu, dovodi u balans i onda mi popravljamo to. Sve što nije dobro. Ima situacija kada je nepopravljivo. Imamo onkologa u studiju i jasno je kao dan da postoje i neke terminalne faze određenih bolesti kada je čoveku potrebno nešto potpuno drugo. I tada nam treba ta vrsta podrške ili pomoći. I nama koji smo uz te ljude, koji ih volimo,
i tim ljudima da se nose sa tim što im se desilo. Koliko tu može bilo šta od ove vrste narodne medicine da nam pomogne? Ili je to samo ono u šta čovek veruje ili ne? Ne, on najvažnije da vjeri u sebe. I u prirodu i u univerzum. To kad se poveže, onda mi lako njemu pomognemo. I treba koristiti više i trave i ovo, sve što god. Čovjek mora da misli, pošalje u nebo i da kaže, oh Bože, gdje je moja pomoć? Doće neko, pa će mu pomoći. Ili će otići kod nekoga, pa će mu pomoći. Moramo imati vezu sa nebom, sa univerzumom. Pa makar nam ono pomoglo i da što pre prođe sve, jel? Pričali smo jednom. Prvo, vjera u sebe. Pričali smo jednom o tome, a šta se dešava kada telo ode, kada više nema pomoći. I šta se onda dešava sa ostatkom nas? I ko jeste religiozan i ko nije. Prosto i Nikola Tesla je negde pred kraj rekao da energija ne može da nestane, može da promeni oblik. I da sve to što smo mi voleli, mrzeli, nervirali se, učili, patili, zaljubljivali se, sve to zajedno, mora da bude negde. Janja, jesi se bavio nekada time? Jesam. Jesam, bavio sam se, imao sam slučajeva gde mi ljudi ispričaju mnoge stvari. Mnoge događaje, prije operacije, poslije operacije. Pa pričaju mi u ratu šta su sve doživjeli i tako dalje. Šta je tu najbliže? Je li to stanje totalne anestezije ili je to neki strah ili prizor koji se doživljava samo u ratu? Vidite, prilikom ranjavanja imao sam slučaj priče fine, gdje jednostavno kad krvarenje krene i ne može zaustaviti, nema tu ni stručne pomoći, niti ovo, onda duh njegov izleti iz tijela i prekine krvaranje. Kako? Zašto? Zato što više nema srce, duša pokriva vegetativni nervni sistem i u njemu, u njegovom tijelu, kompletan sistem vegetira. Znači, u jednom mirovanju. I to krvaranje automatski mi zaustavljamo sami. Izletanje, to je nastane takozvana klinička smrt. Sad sam treba da kažem, to ima i svoje medicinsko objašnjenje. Imamo nekoga na vezi, iako mi je ovo najzanimljiviji deo razgovora. Dobar dan, halo. Halo. Dobar dan, izvolite. Evo da vas pozdravim, ja sam Radiša Todorović, predsjednik udruženja Univerzum iz Banja Luke. Poštovanje. Vi poznajete ove goste ovdje? Da pozdravim sve goste. A vi se poznajete? Da, kako da ne, ja nije. Jelena, svi su oni članovi mog udruženja. I baš mi je drago da pričate o tome, da se ovo malo više o ovome priča i da se što više udruženja spoje među sobom i da se udružimo, da možemo tako formirati nešto jače, da nam doktori pomognu da to legalizujemo. Recite mi, da, jedan deo ovoga može komotno se zove i nelegalan, baš zato što pričali smo i sa doktorom, je to počelo međusobno da se meša sa prevarantima, sa ljudima koji čak i veruju u sebi, nemaju zle namere, ali bavi se nečim što ne ume. Odakle onda vama hrabrosti da proberete i da napravite udruženje iza kojeg stojite imenom, prezimenom, reputacijom, čašću? Kako da ne. Ja sam 2004. godine došlo mi je to da udruženje nazovem Univerzum i da se uključim sve koji se bave prirodom, energetskom i duhovnom medicinom. Znači u kompletu na nivou Balkana i tako dalje. Znači i stavio sam mogućnost saradnje sa drugim udruženjima i da u udruženje dođu svi koji su verifikovani, znači koji su priznati, koji imaju za sebe ovo što rekli smo od usta do usta. Znači, neke preporuke, a ne po nekim papirima i vizit kartama i tako dalje. Postoje neka renomirana imena u srpskom zdravstvu, ne znam zaista za Republiku Srpsku, koji su pokušali da naprave taj tip instituta i dok neki ljudi, travari, energetičari, tako da fitoterapeuti, rade svoj posao, da se oni bave istraživačkim radom i da to posto pređe i u nešto što se zove udžbenik, a ne objavljivanje radova, nego da se zove udžbenik ili studija ili nije ni važno ispitivanje. Ste nekad pomislili na tu vrstu organizacije, institut? Kaže, doktor ne mora odmah institut, ja ne vidim zašto ne. Rusija to ima.
Kako da ne, baš treba ići na to i ojačati, jer evo, na primjer, ja se isto bavim radiestezijom, se priznat u Evropi. Znači, sve to treba, znači, malo snimiti sa zapada i organizovati, znači, i udružiti sva ova naša udruženja, Srbije, evo, ja sam iz Banja Luke, znači, Republike Srpske, sve to udružiti i biti na, onda ići na zdravstvu, tako dalje, što kaže, neka se ljudi leče i zdravstvenom medicinom ovom i našom novonarodnom medicinom, pa je najbolje za ljude da, pored onih lekova, da se ispravni. Za ovom našom narodnom medicinom lekovi bukvalno samo mogu da bude ono prva pomoć dok se ne nađe neko ko može to da reši na drugačiji način, da se organizam ne truje i tako dalje. Hvala vam puno na ovom uključenju. Nisam, da drago mi je i gledala svaki puta. Ispošće kao da smo se dogovarali, ja nismo. Hvala vam puno. Janje, koliko imate u vašem udruženju, Janje, ljudi koji su završili medicinu ili studirali medicinu, ili uopšte, ili ima ljudi koji rade u zdravstvu? Imam jedno. 50. Koliko? 50. 50? 50 lekara zapadne medicine je kod vas u udruženju? Da. Ne, bili na seminaru. Pa dobro, bili na seminaru, prate to što vi radite. I šta nam sad to govori? Dakle, da oni jesu nakloni, jesu otvoreni, ali da imaju šta? Strah od neke osude? Da, i to je taj problem što se digli visoko i što je zapadni sistem napravio da se isključivo može da se bavi alternativnom medicinom medicinski radnici. A meni u medicini ne uče ni šta je um, ni šta je misao, ni šta je duh, ni šta je duša, ni šta je svemirska energija, ni šta su trave, ništa od toga ne uče. I sad pazite, da bi ljekar nešto znao, mora se vratiti travama i umu, i mislima, i duhu, i duši. Vratiti se sebi, jel? Pa da. I tek onda možemo početi. Jedna doktorica na Zlatiboru bila kod mene i kaže, kad se vrša seminar, kaže, Nenad, ovdje kod tebe sve obuhvatno i jednostavno. Spokojno. Da. Možda je spokoj prava reč. Da. Doktore, onkolog, ortoped, zašto ste vi uopšte, to što kaže, skrenuli levo od Albukerkija? Ne. Šta je to vama nedostajalo? Naprotiv, to je povratak, znači, na pravi put, put iscelenja. Kod mene u porodici su većinom lekari. Rođena sestra je lekar i evo sad ću da vam kažem i to će možda da vam razjasni. Bolelo me koleno nekih 6 mjeseci, imao sam neku povredu, nikako da se otarasim otoka i bola. Probao sam to što sam mogao, ortoped sam, jel da? I sestra mi jednom kaže, a i ona se bavi, ima diplome iz svih tih alternativnih područja, pošto je bila i ona u ministarstvu prisutna i tako. Kaže, pa daj, ja ću to da ti otklonim. I samo što je stavila dlan iznad kolena, znači, nemam nešto da vam se zakunem u nešto materijalno, ali u sve što imam. Iznad kolena, najviše 5 do 10 sekundi, sve je nestalo kao da nikad nije ni bilo. Od tog, ta disfunkcija i sve ostalo. E sad, ja ovo ne govorim kao reklamu, Vesna se ne bavi više time, ona ima sad svoj svet i tako dalje. Ali to je najdrastičniji primjer što sam ja doživeo, a da nije neko versko iscelenje o kojem sam slušao. Znači, najdrastičniji primjer direktnog iscelenja koje sam ja doživeo. Znači, nikakva priča ne stoji da monopol zvanične medicine mogu da drže samo lekari zvanične medicine. Znači, to je iz mnogo drugih razloga, neću da ulazim. Ja volim svoju struku, volim svoje kolege, ne želim da pričam ništa. Nikad ništa ne pričam protiv kolega. Lekari su jako dobri ljudi. Jako dobri ljudi. Jesu, pa to je puno pozivnije. Da, uslovi kakvi su takvi su, oni mora to da prate. Ali većina, znači, svi koje ja poznajem, afirmisali su ono što ja radim i hteli su da uđu u tu priču. Znači, svi, Evo, Đodić, nažalost, umro, bio je direktor onkološke klinike. Da ne govorim imena, mislim, opet znate kako je ovaj. Svi lekari žele da uđu u ovu priču, to vam garantujem. Znači, ako je priča iskrena, prava, svi. Prevarante niko ne želi. O tome mi sve vreme i pričamo. Znači, da očistimo ovo dvorište, da napravimo institut,
da tu bude nauka, da bude statistika, da bude iskustvo, da svi budu prisutni i da vidimo šta prirodna medicina može. A može jako mnogo. Evo, spomenuo sam recimo koji su kao ilegali, taj što je napravio džunu. Pazite, imamo čoveka koji je 77. godine toliko radio na bioenergiji da je Svetska zdravstvena organizacija prihvatila, znači, bioenergiju kao zvaničnu terapijsku granu. On živi ovde u okolini Beograda. Pazite, takvih ima deseta koji su vrhunski. Imam nekoliko. Pazite, vodio sam na Kosmaju centar zdravlja Izvor. To je bio najpoznatiji centar za prirodno lečenje. 5 godina sam radio. Glavni terapeut bio je, eto i on je pokojni, nažalost, Ljubiša Đurić. Znači, to je ime, to je čovek, veličina, šta je on sve mogao? Ako budemo imali par sekundi, pitajte me. Znači, to vam isto garantujem. A ne možete sada da ne kažete šta je on? A mogu, mogu, nego ako ima vremena. Ljubiša Đurić je imao, znači, neke genealoške energije. Napisao sam knjigu o njemu, ostala je gore. Mnogo toga dobio od svoje babe, od svojih predaka i tako dalje. Znači, što je on znao. On je bio balkanski zmaj. Taj čovek kad radi, on se energetski pretvara u zmaja. Znači, ja to mogu da vam kažem ili imam energetski vid. Kad imam, kad mogu, znači to mogu. Čovek je mogao sa 300-400 metara da vas drži. Hiljade njih to mogu da potvrde. Svaki dan je on bio na Koperniku su sat vremena. Sa svim tim svojim čarobnjaštvom. Svaki dan sat vremena smo imali uplaćeno. Kad je došla Olja Jovićević, znači jedna izuzetna žena, dama, lepota, elokvencija, talenat, ima Balkan Mediju kuću, a vodi i neke emisije na RTS-u. Tek smo onda došli u javnost i verovatno je to nekom smetalo i taj centar je bio ubrzo zatvoren. Znači, sa 300 metara drži vas u auri i radi šta hoće. 50 stepeni on dođe kod čoveka, kaže, pa što se vi trezete, što on zim? Čovek počne da se treze, stavi jedno ćebe. Drugo, a to mi snimamo poslije da imamo malo kao o njegovom radu, i samo pucne prstima. Ovaj čovek gleda, šta je ovo bilo, dakle ova ćeba? Ili dok jede, bio je veliki humorista, dok se jede za vreme ručka, zaustaviti ruku i ti ne znaš šta ćeš da se pojedeš, a ne možda mrdneš. Znači, zalogaj ti je pred ustima, reci. Ja sam gledao kad levitira osobu. Znači, nikakvi mađioničarski trikovi. Mi smo se voleli kao najrođenija braća. Znači, spavali smo gore u centru, živeli i radili zajedno. Gledao sam kad levitira osobu. Znači, vidite kako je diže. Rekao mi da ne može svako, ali gde ima konekciju sa tom energijom koja je neophodna za levitaciju, on može. Ne može sa svakim. Znači, da vam nabravam dalje. Pa jeste beskreno zanimljivo. Bolje da ne nabije, to je beskreno, možemo emisiju da napravimo. Imamo nekoga na vezi, da, ali to što vi kažete, to je stvarno, onda u toj varijanti bi bila i zasebna emisija. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Zovem iz Istočne Srbije. Dobro. Molim vas, poštovana Jovana i svim vašim gostima, zaista poslije. Ne znam koga da pitam od vas. Od 21. ja sam žena 68 godina, socijalni radnik sam po struci, čisto govorim o tome jer pokušam, ali ne mogu da dokučim ništa. Od 21. ležim na neuropsihijatri nekih 7-8 puta. Govorili su mi još profesor Klein, ne znam ni da li je živ, rekao mi je da je patološki sve u redu, da je problem u mojoj glavi, što znam da sve ide iz glave. Zato pozdravljam posebno gospodina u nošnji, Janjeta, do njega bi vola da dođe. A recite mi, koje... Radi se o tome što ja zaista, da li kod mene disbalans nesi u organizmu, ja imam probleme sa glavom, sa vratom, imam te aritmije, imam tahikardije, visok krvni pritisak, nemam šećer, nemam, ajde, kičma, to su i godine, znači kompletno, ali ja postavljam pitanje. Sve ovo razumem, kaže, sve dolazi iz glave. Ja sam religiozna i to baš, da kažem, hrišćanka koja idem u crkvu, jer u Beču momentalno kad sam bila u stvari kod jedne prijateljice, otišem kod nekog kardiologa koji je sve meni torture uradio i šta ja znam, test opterećenja, ultrazvuk srca i sve, pita me čovek, Švaba, kaže, gospođo, zašto vi došli kod mene? A reko, imam to i to. On me gledao, kaže ovako, jel verite vi u Boga? Reko, da. Kaže, vama je potreban gospod.
I kažem, ja sam redovna liturgijana. Kaže, nemojte više ići kod lekara, vama je samo Bog. Ja sve to znam, ali jedno pitanje, molim vas, pomognite mi. Ja ne znam da li ja trebam da ostavim sve ljude koji su mene proglasili, etiketirali. To mene uopšte ne pogađa. Ja ću staviti tablu da sam hrišćanka na grudima. Ne razumijem. Šta ja da radim? Zašto ja su vas... Jednostavno ne umem da tim ljudima objasnim da jednostavno znam da bolest dolazi iz glave. A to je zato što ti ovaj kaže ovo, što ti govori da si budala, si u crkvi, što ti govori ovo, što ti govori... Nisam neobrazovana, a i neka sam obrazovana. Ja jesam ovca, ali Hristova. I znam da sve dolazi iz glave, što bi tada i rekao, kakve su ti misli, takav ti je život. Ali kako ja, kad ja ustanem, pročitam molitvu, poželim, zahvalim se Bogu što sam tog dana se probudila. Problem sa decom, deca neće da govore sa mnom, zato što sam ja nekad bila prva dama, da ne kažem čega, kog rada, a sad sam obična žena u dugoj suknji sa maramom na glavi, idem u crkvu. I da ne pričam dalje, ja nigde ne mogu da li je to greh, ja sam to i sveštenicima rekla, jer se redovno ispovedam i prečešim, da li da ja sve ostavim, savršeno mene interesuje, ni kuća, ništa, i da odem, ali ne znam gde ću. A sad mi recite, rekli ste na početku, pa vas nismo najbolje razumeli, od 21. godine idete na koje odelenje? Bila sam prvi put u Dragiši Mišović, tada je bio pokoj, ja ne znam, vola bi da je živ, samo se sećam da je profesor Klein bio. Pa sam išla kod Adamovića, doktor, pa sam onda bišla... A koje su to odelenja? Koji su to lekari? Za šta? Neuropsihijatrija. Neuropsihijatrija, da. Jer su sumnjali, imala sam jake glavobolje, pa su sumnjali da je neki tumor. Pa su mi radili te analize i rekli su, ne, Volgice, ovde je sve čisto. Otvori ti nama karte i kaži koje probleme imaš. To je bilo u 21. godini. Od tada, i onda su mi rekli nešto što ja tad nisam malo razumela, bilo mi smešno. Kaže, da ima leka u Americi, mi bi te poslali. Pošto je to bilo vreme pre 40 godina kad se moglo. Ja sam, kaže, vi ste rođeni... Ja vas, najiskrenije da vam kažem, ja vas ne razumem. Šta je vama sada problem? Dakle, vi imate, da li i dalje imate glavobolje, pošto, kako bi vam rekla, vi i dalje imate glavobolje. Imam glavobolje, imam strašno slab dotok. Osjećam na momente kao da me čekićem neko udara u mozak. Pijete neke tablete protiv bolova? Znači, da li su to karotide, ja ne znam. Snimali su kao jeste čas jedan biće, jeste čas druge. Mene je oduševio ovaj kardiolog kad mi rekao, nemojte ići više kod lekara. Krvna slika je veoma solidna. I CRP i šta ja znam, ostali parametri, vitamin D, što ga redko ko ima. Znači, neću da vas opterećujem time. Dobro. Pa evo, gledajte... Mogu ja da dođem do, pogotovo do Janjete ili do bilo koga, ja ne znam. Gledajte, slušajte, nemojte mi zameriti. Ja sam danas prvi put čula uživo pitanje kako da dođemo do njega. Gledajte, nađite na internetu ili udruženje Janje. Naći ćete, oni su i u Prnjavori, i u Banja Luci. Nađite, dođite do njega. I u Beogradu. Pošto sam ja iz Kučeva, znači najbliže mi je Beograd. Eto. Dakle, nađite, imate tamo na sajtu, na udruženju. Prvo, zato što mi nismo tipi emisije koji će vam sad dati ovde brojeve telefona, ovo nisu reklame. Ovo je zaista emisija. A preko interneta možete da nađete. I najčešće to ide od usta do usta ili ga potraže, znači, udruženje Janje, potražite ga. A evo, probat ćemo sad i sa ostalim gostima da vidimo kako možemo da vam pomognemo. Ovo je stvarno neobično. Mislim da me niko nije zvao prvo sa tim profilom. Izvinite, molim vas. Nemojte se izvinjavati, zašto se izvinjavate? Sad vremena pokušam da dođem do vas. Zašto se izvinjavate? Nemojte se, ova emisija jeste rađena za te varijante da klasična medicina prosto ima neku maksimum i vama godinama tu nikako ne nalazite rješenje. Posebno za ljude koji godinama piju iste tablete, a nemaju poboljšanje. Zvao čovjek u prvom delu, popio 15 tableta protiv nekih tegoba sa prostatom, nikakav rezultat nema. Ovo jeste emisija za to, zato što su ovo pouzdani ljudi koji su travari, koji vam neće nauditi. Ovo nije alternativna medicina, ovo nije, niko ovde nije prorok, niko se ovde ne bavi... ne znam ja, tarotom ili tako dalje. Mi pričamo o tradicionalnoj medicini srpskoj. Ovo su naši ljudi. Hvala vam što ste se javili. Janje, ovo je stvarno, čovjek ne zna, pružena socijalni radnik, znači vjerojatno je ceo život sluša najveće probleme ljudi u najvećim mukama.
Ja razumem što je poživčanio. Najveći problem svjetske zdravstvene organizacije i uopšte medicine, ove klasične, kako je zovu, ne znam, nija više, što gledaju parcijalno stvari. Heglav obolja, slikaj glavu. A naš narod kaže, bolje da nisam vidio, čuo, kazao, primirišio, pomislio i to siđe skroz do pete. Zato su govorili da oćete iz pete u glavu ili iz dupeta u glavu. Znači, kompletno sve tijelo treba pogledati. I u medicini mora da se gleda to kompletno. A da bi sve to pregledali, treba 5-6 godina. Zato što ima 10, 20, 30, 50 specijalista i tako dalje. Za svakoga trebaš čekati mjesec, dva, tri, pet i tako dalje. I to je nemoguće da se u kratkom roku pogleda sve. Međutim, ja kad dođem, ja gledam sve od glave do pete. Mene ne zanima dijagnoza. Mene zanima uzrok. Da mi zajedno sa onim koga muka uhvatila, da pogledamo šta je uzrok. Ako uzrok mi zajedno nađemo, sve polako nestaje. I sami sebe moćni smo da popravimo, jer smo mi pokvarili. I to moram da kažem. Dakle, Janje je čovjek koji vas uči kako da sami sebi popravite. Dakle, to nema magičnog štapića, nema tablete, nema, ne znam šta se očekuje od nas i od vas, Janje, ali tu nema, kako bi vam rekla, aparata iz kog izađete kao novi, niti bureta sa ne znam kakvom vodom. Jelena, ja sam sigurna da ste vi prepoznali deo toga oba vaših stalnih... Jesam, da. To su te glavobolje koje su uzrokovane atlasom koji pritiska neki krvni sud. To su i psihičke tegobe isto. Jer svi ljudi osjećaju rasterećenje, osjećaju drugačiju energiju i to ne može preko noći da se reši. Sad čovek je u psihičkim problemima teškim, pa će preko noći da promeni. Ali on jednostavno osjeti rasterećenje, povezuje se sa sobom na taj način, bolju komunikaciju. Naš mozak je jedna baterija, telesna baterija koja puni organizam strujom putem bio struje, znači niskog potencijala. I kad se oslobodi taj pritisak, ta struja bolje funkcioniše. Znači, mozak ima te programe i popravlja celo telo. Ima algoritme, ima šemu, ili tako, i onda bolje komunicira i popravlja se sve. Tako da te psihičke tegobe, to se rešava. Koliko mogu trave da nam pomognu? Ja znam za fitoterapiju i počeli su klinici da koriste. Videla sam sad nose oko vrata privezak kao bočicu sa lavandom ili unutra je ulje lavande i onda kad pred pismene, pred kontrolne, oni tako su, da, i meni je to beskreno simpatično. Koliko mogu da pomogu? Da vidite kako žena dugo godina ima problem. Ona 40 godina ima taj problem i ja sad ne bih mogao da joj vratim unazad i da kažem uzmi to. Uzimanje tih lekova i tog bolesti njoj je oštetilo razne organe poput srca. Mogu recimo da joj kažem čaj od gloga da pije za srce, čaj ili kapi koprive, da, čaj od gloga. Zar nije glog, nije trava, nego maltene drvo? A on je drvo koje, znači, u aprilu, maju, junu cveta, plod dođe u oktobru, ima one iglice, kad se sve to spoji, može da se radi čaj i kapi i to je onako dobro za aritmi i tahikardije. I tako da popravlja svoje organe i to. Visi, Boban je nekada imao dijagnozu nervoza, živčana žena. Pa jesam, jesam. Je li ima pomoć živčanoj ženi? Dođu ovako na tezgu i kažu, je li imate nešto, ja ne mogu loše da spavam. Ja kažem, imam kapi za umirenje i nesanicu, tako se zove. I onda oni kažu, ja nisam nervozna, ja samo loše spavam. Ali to vrlo nervozno kažu, da. Ja nisam nervozna, ja nisam histerična. Tako, ja kažem, pa vidite da ste nervozni. Znači, svako ima tu dozu nervoze, a onda može i taj, opet uvek pominje, majčina dušica, matičnjak, bosiljak, glog. A šta su, molim te ako znaš, pošto ja ne znam, a čula sam 100 puta, šta su bahove kapi i valerijana? Ovako da vam kažem nešto, za bahove nisam čuo iskreno, ja volim sve iskreno da kažem, a za valerijanu to je koren i rade se kapi. E sad, mene uvek pitaju, ne znam kako, ali narod nešto nema baš lepih iskustava sa tom valerijanom i svi me pitaju kad dođu, kao je li imaš u kapima valerijane. Ja kažem, recimo, 100 mililitara, možda ima 5 mililitara, 10 maksimalno. Aha, kaže, može, onda ćemo da kupimo i to. A šta je ostatak? Majčina dušica, kopriva, kantarion, bosiljak, glog,
dan i noć, eto, to su neke biljke što su se jako dobro pokazale za umirenje i za te nervoze i uopšteno za opuštanje celog organizma. Mogu da se piju preventivno, a mogu i u terapijske svrhe. Bolje preventivno. Čim padne verenički prsten, uvedite čaj ili kapi. Šalu na stranu. Ti i tvoja žena imate jako lep ten. Čime se mažete? Pa mažemo se prirodnim, recimo, uljima, poput ja radim ulje sveže kantariona, nevena, majčine, dušice. Sada je to neizvodljivo da se radi, sad je mesec, oktobar. I onda to nije moguće da se radi od sušenih trava. Leti kako biljke stižu, mi potapamo ulja, znači poput rekao sam neven, majčina dušica, hajdučka, kantarion. Onda od toga radimo ta ulja za mazanje sa dodatkom nekog lanolina i meleme za ožiljke, strije, keloide i to je najbolje i najprirodnije za negu kože. Pritom ništa ne sadrži, izvinite što sam vas, ništa ne sadrži kortikosteroide, 100% je prirodno, tako da mogu i mala deca da koriste. Vi ste nam ostali dužni ovaj odgovor za ovu gospođu, imamo još jedno uključenje, ali prije toga moram i Bobana da zadužim za jedno pitanje, a to je u svetu su sve popularnije kupke, koje deluju kao čajevi. Ali ajde da uključimo gledalaca, pa vas molim da me podsjetite, pošto i to je vrlo zanimljivo. Dobar dan. Pomaže Bog, Jovana. Bog vam pomaga. Ja sam Dragan iz centralnog dela Kosova i Metohije, trenutno sam u Beogradu. Poštovanje, Dragane. Takođe. Vi ste jedan od naših najboljih novinara i sve čestitke na tome u pravom smislu novinar, ono što i mnogi treba od vas da uče i starija kolekcija, ne samo mati. Pozdravljam sve goste, posebno Nenada Janjetovića i Bog na pomoć našem srpskom narodu, ma gde bio, jer jedino Gospod Bog može da spasi naš narod i našu planetu Zemlju. A šta vas muči? Prvi put sam čuo na televiziji ovaj... Evo, bit ću onako svojski Janjeta, da ne kažem gospodina Janjetovića. Nisam mogao da verujem šta to čujem od njega. Kažem, o Bože, da se moj pokojni deda ili baba spustili ili govore preko njega. Šta je to u pitanju? Jer sve ono što govori i priča ove Janje, o duši, o duhu, o mislima, razumu, to su i moji stari govorili u centralnom delu Kosova. Pa, iz tog razloga imam nekoliko pitanja ako mogu da postavim, Jovana. Izvolite, slobodno. Znači, ono isto što govori da naše fizičko telo funkcioniše po prirodnim posebnim zakonima i naravno po Božjim zakonima, o kako treba da se hranimo, kako da prođemo kroz materijalni svet o kom govori Janje, kako doći do zdravlja, kako pravilno da shvatimo začeće naše rađanje i smrt. Sve o tome su govorili i naši stari. Pa ja bih hteo da zamolim gospodina Janjeta da kaže kakva je ta veza recimo centralno Kosovo i ne znam tačno gde je on Kožara, 500 km. Koja je ta veza? Da li je to neko srpsko staro znanje do koga je on došao i na koji način je došao? I volio bi da ako bude mogo da li je došao do neke molitve neke narode koje u ta neka stara vremena da li je zapisao i da li bi mogli da je čujemo. Isto pitanje imam kako bi mogli mladi ljudi da dođu do tog saznanja, znači i kako može gospodin Janje da prenese mladom naraštaju našem ta stara srpska znanja. Ne treba nam ni znanje duhovno ni sa istoka, ni sa zapada, kad imamo svoje srpsko, da ne kažem sorapsko znanje, samo treba da ga neko nađe. A naš anđeo sada, koji sedi pored vas tu, on je sve to skupio i beskrajno mu hvala na tome. I samo još ove, gde mogu da se kupe ove njegove knjige i kako ove dalo država Semina i na koji način može da se dođe do njega. Hvala puno na uključenju. Vi ste baš iscrpno iskoristili što ste dobili vez. Reste, Janje, možemo da kako pomognemo čovjeku? Prvo, vi ste s Kozare da odgovorimo čovjeku. Kakve veze Kozare ima sa centralnim Kosovom? Pa, mi smo svi na Balkanu povezani. To u Zagorju isto kažu. To isto kažu u Dalmaciji, to u Hercegovini. To u Makedoniji kažu. U Rusiji. Znači, mi smo svi Slaveni međusobno povezani. I znamo, stara znanja slavenska, odnosno. Zato sam ja planirao da napravim taj
Sveslavenski naučno-istraživački centar tradicionalne medicine, pa ćemo pokušati zajedno da skupimo se i da dođemo i do Varšave, i do Moskve, i do Bukurešta, i do Atine, i da sve nekako dovedemo u jedne prirodne tokove i da ta stara znanja povežemo sa ovim vještačkim i da to funkcioniše sve u svrhu zdravlja, sreće i radosti, milosti, ljubavi i istinske božanske vjere. Vjera je jedna, ljudi. Nema o više vjerski sistem, kaže meni jedan djed, samo dodaj tamo z ispred vjerski sistem, pa ćeš dobiti, kaže, odgovor. Znači, vjera je jedna. Ne možeš mi dijeliti, čovjek je jedan. Gdje ste vidjeli da se zmije napadaju? Nije. Samo ljudi. Janje, pitao je čovjek do tada gdje da nađe... I ja stvarno ne znam gdje da nađe knjige. Ja sad imam knjige za one koji dođu na seminar. Dobro, evo, jasno je odgovorio. Ima knjige za one koji dođu na seminar. A kad budem našo, ko će mi štampati knjige ovdje u Beogradu... Onda će biti i u prodaju. Ovo je sad štampao u Banja Luci. Dobro. Ostali ste nam dužni odgovor za ovu gospođu koja se javila, koja je u ozbiljnom problemu već decenijama. Pa jeste, evo, ne mogu se otisne, imam utisak kako Janje to sve tako lepo skocka da svako razume. Mislim da je i ova gospođa razumela. Ali najinteresantnije je to što ste spomenuli holističku medicinu, koja gleda čovjeka ukupno. Zapadna medicina je kartezijanska, tako se zove. To bi mogli da zapamtite, Jovana, to će biti često. Zapamtila se. Znači, kartezijanska, dekartovska, atomistička. Znači, baš te gleda, što je rekao, ne u organ, nego u atom te gleda. E sad, ovo drugo, ovaj odgovor je vrlo jednostavan. Na početku se nismo razumeli, znači, duhovni ljudi, duhovnost znači sofisticirana religioznost. Duhovni svet je dimenzija sa svojim zakonima, svojim bićima, svojim pojavama i tako dalje. Znači, duhovni svet postoji. Bog postoji. U Boga ne veruju demoni. Na konto toga, znači, Bibliju sam pročitao nekoliko puta, napisao nekoliko knjiga, eksplicitno Bog kaže, ja Bog, lekar sam tvoj. Obrati se meni, ja ću da te izlečim. Znači, to je u Starom zavetu. Isus to isto ponavlja. Jer Isus jeste projektovan, inkarniran Bog, osinjen Bog. Isus je Bog. Znači, da ne idemo dalje. Ne da verujem u Boga, to mi je jedino što me ispunjava i što mi daje nade i želju da pomognem i sebi i drugim. Znači, tu se nismo razumeli. Gospođa je religiozna, znači ona ima taj mentalitet, taj sklop, da mnogo lakše može da dođe do Božje pomoći. Znači ima tamo, kod vas je bio ovaj Kaluđer Dimitrije skoro. Jest. Nek ode tamo, taj Dimitrije, to vam je Janje u crkvi. Taj Dimitrije je predivna duša. Znači žena nek ide u manastir, rešila je problem. To je to. Evo ona sama kaže da je, da ide redovno u crkvu, na liturgije, da je promenila. Manastir. U manastire. Vidite, ja osjećam tu razliku, ne znam li grešim, između crkve i manastira i između sveštenika i monaha. I potpisujem, ako treba, bilo gde, ako to nikom ništa znači, da u Srbiji postoji intelektualna elita i da se nalazi potpuno van skupštine, sanua i tako dalje. I makom se nalazi ili ovako, bez odjela ili u mantiji monaškoj. Kupke su vrlo... Tako je. Efikasne za relaksaciju organizma, celog tela. I sada u kupke dobro je dodavati eterična ulja nevena, ruzmarina, lavande, kantariona, deluju umirujuće. Umirujuće. Tako je. Mlaka voda, lekovite kupke za reumu, ljudi imaju sve češće probleme sa kožom. Ja sam zaboravila kako se zove, a često nas zovu zbog toga, perutanje i crvenilo. Da, i svrabi, suvoća kože. Da. Recimo, zato se najbolje pokazala krema nevena i ulja nevena. To se jako dobro pokazalo. A kupke? I kupke.
I kupke, takođe ali da se gleda da kupka bude 100% prirodna, znači bez aditiva, konzervanasa, kortikosteroida, bilo šta što ima kortikosteroide. Oni uzmu kupku, istuširaju se i to bude ili namažu, to bude super. Čim prođe malo vremena, to se navrati. A onda, recimo, može da se desi da je problem u samom organizmu, da treba raditi na jačanju imuniteta, čišćenju krvi, jetre, bubrega. Ljudi imaju često probleme i sa ranama koje sporo zarastaju ili su skloni infekcijama. Mi smo navikli da postoje antibiotici i u gljivama i u biljkama. Šta se koristi u tim varijantama? Znate šta, mene ljudi zovu i kaže 10-15 godina imam ranu na nozi koja curi. 10-15 godina? Tako je. Ja svaku kog sam pitao, desi se u 99,9% slučajeva da doktori nikad nisu rekli ljudi odradite bris, da se vidi. Pa kaže, nama to nikad niko nije rekao. Što vi to prvi kažete? Pa rekao, eto, odite, uradite, pa mi javite. Ljudi jave, kaže, evo, ima neka bakterija. Onda nije dovoljno s polja da se maže. Mora da se radi, kao što sam rekao, na čišćenju i jačanju organizma. I s polja to da se maže i to bude onda dobro. Eto, dakle, šta je tu neobično u saradnji brise iz laboratorije i travara? Šta je onda tu magija? Kako bi dokazala da ostalo nije ništa alternativno, ne znam ja više, nadri ovo ili nadri ono, moram da vam pokažem. I sad, pošto je Jelena tu nova, ja bih zamolila Janjeta da na Jeleni demonstrira šta je to čime se bavi i koje su to tačke, pošto je mene više sramota, Janje, kad me pritisne na jedno, ja se sklopim cijela ispršćena da foliram ili da, ne, da se stidim, ne znam ja. Jelena, može? Može. Hvala. Ona odmah skočila, će i ona da ustane. Ajde da vidite. E, vidite. Znači, gleda se od glave do pete. Naš narod kaže, teška mi je glava, popelo mi se sve na glavu, puna mi je glava svega tu. Ovde nam je duh pamćenja. Mozak je samo hard disk, kuća u kojoj boravi duh pamćenja. I vidite, ovde postoje tačke na vrh glave gdje mi možemo sami svojim rukama da ih izdiramo i sami sebi da pružimo pomoć. Ovo ovdje, to je duh sna i vida. Mali mozak i oči su samo prirodna kamera kroz koju mi snimamo sve ono što vidimo i šaljamo ovdje u memoriju. Zato narod kaže, bolje da nisam vidio i tako dalje. Sve ovde beležimo. E, a ovde je duh inteligencije. Znači, duh pamćenja je kora velikog mozga. Duh sna i vida je mali mozak. A duh inteligencije boravi u krajnicima, u štitnoj žlijesti. I vidite, ne znam zašto u medicini okomili se na krajnice, na krajnike štitnu žlijezda to vade. A to je ta kuća u kojoj moraju naš duh inteligencije. A, vidite, ovdje se ovo se zove ključna kost. Ključ. A što nju to ne boli, a mene boli? Evo, zato što je stabilnija, znaš. Vi ste stalno napeti iz dana u dan, iz nedelje u nedelje. Gosti ovakvi, gosti nakvi. I onda puno se ovdje nakupimo svega i svačega. Vidite. I ovdje je taj naš duh inteligencije. I vidite, odavde do vrh glave, tu je duh koji daje vedrinu i daje pokretačku moć duši i fizičkom tijelu. A naš narod kaže, stavi prst na sred čela, a dobro razmisli. Ovdje na sred čela, odnosno između dva režnja mozga, nalaze se dvije lijepe žlijezde. Hipofiza, gdje boravi naš um, i epifiza, gdje boravi naša misao. I um i misao daju razum. A što nju opet ništa ne boli, a mene boli? A nećemo, viš, stabilnija ovdje, vidite. E, vidite, a duša se nalazi, ovdje duša. Ja tu jauknem, urednica se prepolovi. I duša instinkta refleksa. Šta radi ta žena pa i nije ništa? Eto, ona radi na sebi. Ili šta ne radi ta žena pa i nije ništa? Radi na sebi dosta, tako da. Radi na sebi, a nije iskoristila crni petak. Pa kako se to radi na sebi? Sad ćemo vidjeti da ona, da pokušamo da ona vidi to svoj sistem unutra sebe. To narod kaže, zatvori oči i osjeti sebe. E, sad će ona da osjeti sebe, da vidi... Svetlost. E, to je misao. Zato su naši stari govorili, nemoj vidjeti sve tako crno,
nešto sija iz vas, iz nas. Dalje. Ljubičaste zvezdice. Zvezdice. E, to je ta svemirska energija koja sipa u nas. Dalje. Oko. E, to je taj treće oko, um. Zato naš narod kaže um caruje i u tom trećem oku je program da izgradimo, održavamo i popravimo naše tijelo. I šta još vidiš? Opet ljubičaste zvezdice. Ljubičaste. Ima li mozaika? Ljubičaste. Ajde, dalje. E, šta vidiš još? Svetlost. Svetlost, da. E, blještavu svetlost i ljubičaste zvezdice. E, vidite. To je taj naš sistem uma, misli, duha i duše. I kad se to uskladi, dovede u red, u balans, onda mi popravljamo sve slabosti u nama. I zato pa zato nju ništa. Sve povezano u glave. Janja, možemo da uključimo gledalice dok si tu? Može. Dobar dan, izvolite u programu ste. Dobar dan, na Cica je Marko i Zorica. Poštovanje. Da pozdravim Janeta, pošto je već čovjek koga dosta dugo znam, ali je posebno zašto sam se obratila, a uvek sam iza kamera, da pozdravim doktora Zorana, koji je godinama sarađivao sa mnom u studiju zdravlja. Nadam se da se doktor seća Cice. Zoki. Maše, kasni malo slike, ali evo ja ću mu reći. Tvoja skromnost me toliko pogodila da ja više ne mogu ovdje. E sad, pošto je on skroman... Takav veliki čovjek, a toliko skroman. Ja nisam neko ko deli komplimente, ali ovo nisam mogla da oćutim. Čovjek je bio saradnik studija zdravlja. To je ono što svi težimo da se pojavi i danas, ali... Pošto smo bili takvi kakvi smo bili, brzo su nas zatvorili, jel? Klasična medicina ne dozvoljava da sve ima bolje, jel? Dugo godina smo sarađivali sa Happy televizijom i ja znam šta doktor Zoran može i koliko je moćan i volala bi da krene tamo gde je stao i da ostvari svoj san o svom turizmu, jer je to jedino nešto što... A zamolila bi da se malo posveti i Jovini i Mariji, jer... Eto, to bih ga zamolila. Hvala vam puno što ste se javili. Hvala. Zaspaće mi gošća. Evo, to je, znači, jako je bitno da mi saznamo gdje je um, gdje je misao, gdje je duh, gdje je duša. Da znamo šta um radi, šta misao, šta duh, šta je duša. Onda tek možemo da radimo na sebi. I kako dolazi ta svemirska energija u nas preko zvijezdica, zato u narodu kažu udirio sam se glavom u gredu, o zid, sve sam zvijezde prebrojio. Ljubičaste zvezde. A da. Ljubičaste zvezde. A Janja, mogu sad da zamolim da... Jelena, jesi dobro? Da, super. Super sam. Ali može sada obrnuto? Da. Ti prikažeš na Janje tu... Ili može, Janje? Može, kako to ne veri. Da prikaže na Janje tu šta je ono čime se ona... Kad si prošao rat, proći ćeš i ovo. A da? Da, kad si prošao rat, proći ćeš i ovo. Gnedite maksimalno, polako, na jednu stranu. Dobro, na ovo. Oko štela. Evo, tu je teško. Dobro, sad ćemo da ih masiramo. 35 godina sam savijen. E, prvo pokaži aparat, Jelena, izvini. Dakle, to je, praktično to ima zvuk Hiltija. Da, da. Proizvodi vibracije i kada dodirne telo, pošto sam ja probala pre emisije, ima jedan taj jedan udarac i kasnije kao seriju manje koji idu dublje. Dubinski, da, da, dubinski. E, ako možeš da objašnjavaš dok budeš... Inače, zove se elektroperkutor. Dobro. Pa masiramo sada. Sad. To su ti mašići koji su kod nas najčešće napeti između ramena. Da, da. Jeste, da. Evo vidite, sad to vibrira i djeluje na moj mišićni sistem rameno pojas. Elektroperkusor. I sa polako trnku silazen i bruši. Znam za orkestre, ne znam za masaž. Tako da je Jelena perkusionist. Opušta se telo, opuštamo. Muzičarka. Nekad mora malo jače da se pritisne.
sve zavisi od konstitucije čoveka, nećemo svaku osobu na isti način i istim pritiskom tretirati. Mene možeš jače. Znam. Nemoj tu emisiju. Da mi ne zaspeće neko ili će nešto da... Recimo, decu kad radim kod njih, samo malte ne pipne. A zašto radiš decu? Koja su to deca? Zašto? Pa znate zašto? Zato što roditelji prvo vide na sebi, ili baba i deda, i onda dovedu decu. Jer jako je dobro kod deca da se uradi ova masaža. Jer se kičma preslaže, pravilno se formira. Deca imaju pravilno držanje. Tera ih nešto da se isprave. Ramena idu ka nazad, prosto ih vuče. Ali deca to najbolje osete na sebi. Oni obično se smeju posle tretmana. Neko dete i zaplače. Dete najbolje osete energiju i tu promenu. Kako to veze ima i da li je možda opasno ili lekovito u slučaju onih... Svi imaju sada probleme sa kreatidama, zapušenost, nezapušenost. Najbolje da se uradi tretman i posle toga da se vidi čemu će pomoći, a čemu... Šta će ostati isto. Je li ima nekih nus pojava, kontraefekata? Apsolutno nema nikakve nus pojave. Ništa, mogu da se dese reakcije u smislu prolaznih bolova u telu dan, dva. Ali to je prolazno karaktera, nema kontraindikacije. Jedina kontraindikacija je loš atlasoterapeut. A ima i toga? Pa, verovatno da ima. Ajde, sigurno ima, već ćemo da ima. E sad, radim tačke u potilku. Jel možete vi da se spustite na... Eto. Jel neprijatno, Janje? Ima prija. A njemu to prija. Ima ljudi kojima prija. Jelena, ovo već deluje kao da ima dosta snage, kao da ste snažnije. Pa moram. Jel to ima neke veze sa nekom koskom? Ili samo opet mišićnu tkivu? Sa njegovom konstitucijom. Jaki mišići, jača okoštavanja. Sad moram da pređem s ove strane, ja ću se vidjeti. Ne, vidi se, u redu je, ne smeta nama. Evo ovako. I radim masažu te dve tačke. Dobro, jasno je. Moram da pitam... Da. Janje... Progledao. Janje progledao. Vi ste odmah rekli kako se zove aparat. Ja sam Jelenu nazvala perkusionista. Koliko otprilike grana ima onoga što bi sada spojili u jedan, ja opet kažem, institut, vi ćete reći udruženje? Pa ja bih uključio svih ovih 18 grana koje se nalaze u zakonu o integrativnoj medicini. Jel ima praktikanata baš? Evo, Zorica koja se javila, ona radi najmanje 3 ili 4 te grane. Taj studio što je spomenula, to je bio elitni studio, stvarno. To nema reći, u Gajićevoj ulici. Sva najveća imena su bila tamo što se lekara tiče, znači od Vete preko ove Adamov i tako dalje. Znači, to je bio elitni studio. Koja je opet i pulmolog, i sudski veštak, i alergolog, i... Da, Veta. Dakle, to su sve ljudi sa ozbiljnom praksom. Kako da ne? E, znači, trebalo bi napraviti nešto, ali da više liči na etnu, znači na etnu medicinu, da ima više tu iscelitelja, da ima više travara, da ima više hiropraktičara. Da dobijete vi vašu neku banjicu, tamo gde ovaj... Tamo gde je srpska tradicija, feng shui, nazovi kako hoćeš, to određuje. Ja moram da odjavim ovu emisiju, sa vama je proletela. Da, prijatno društvo, tako se radi petkom. Petkom se radi za našu dušu. Čuli ste, Srbija je kao stvorena za tu vrstu turizma, ako hoćete tako. A potrebnije je nama, nego bilo kome iz inostranstva, da potegnemo sva ta naša znanja, sve te naše resurse od korena stabla, lista, ove mlade ljude da se spoje sa onima koji imaju više iskustva i sa onima koji kroz generacije ta iskustva čuvaju, prenose i zadržavaju. To je bilo i pitanje jednog od gledalaca. Kako i ko je taj od mladih? Bogane, svaka ti čast. Jelena takođe, svaka ti čast. Ko je taj od mladih koji to preuzima i prenosi dalje?
čuli ste, dakle, videli ste šta radi Jelena, Janjeta već znate, Boban je bio vrlo poznat i pre dolaska u ovu emisiju. Doktore, vama se zahvaljujem od srca, zaista je bila čast. I otvorili smo neke teme o kojima bi volela, koje nemaju puno veze s ovim, da razgovaramo o nekom od sledećih drugih prilika. Prijatelji, ove emisije su Smederevac, Medela i K2D3. Vama hvala na pažnji i prijatan vikend.